Milane, hvala vam puno što ste me primili u vaš atelje i što ste dopustili eto, da uđem ovdje i da ugrozim vašu privatnost. Voleo bih koliko je moguće da pokušamo da opet ja, da ne zvučim pretenciozno, oslikam vaš portret kroz ovaj video format. Voleo bih da krenemo od vašeg najranijeg djetinjstva, odrastanja u Gorobilju. Malo pre smo dosta toga i pomenuli kako je to izgledalo, kako je izgledalo odrastati bez kupatila, kako izgledati kupati se u štali. Pa eto da možda većini to danas i ne bi djelovalo normalno. Opet smo se dotakli toga šta uopšte znači biti normalno i šta danas definišemo normalno. Pa ako možemo da krenemo od tog vašeg perioda i... Pa dobro, to smo malo prepričali vi i ja u nekom ovako privatnom razgovoru. Teško da mogu pred kamerom da počnem da pričam o tako nekim intimnim stvarima na taj način, ali pokušat ću prosto da, ne ulazeći u detalje, ipak kažem zašto su te neke stvari meni bitne. Bitne su pre svega što sam odrastao potpuno utopljen u prirodu. Ne kažem da na drugim mestima ljudi nisu utopljeni u prirodu, ali živeći na selu, osjetljivo dete zaista doživi, čini mi se, čak i samu suštinu prirode relativno lako, neposredno. Jer priroda nema atribute, ona nije ni lepa, ni ružna, ni strašna, ni vesela. Ona jednostavno je neka datost izvan naših atributa. Mi joj pripisujemo razne osobine, zato što je nama lakše, jer imenovati znači posjedovati, znači imati. Ali nju niti može čovjek imati, niti... Prosto je blaga reč koja možda, naša reč koja je pogrešna u svakom slučaju prema prirodi, ali donekle nama može da objasni, jeste da je priroda nezainteresovana na taj način za nas. Prosto nema taj od... Ali baš to u stvari, baš u živeću selu, čini mi se da sam rano uspeo da uđem u taj njen kod, da postanem deo nje, baš tako, toliko mali kakav i jesam u suštini. Da ujutru kada ustanem, u maloj kućici smo živjeli, izađem na drveni prag, ako ustanem rano, prvo što vidim je ogromno sunce na istoku. Ogromno. Ta slika za čitav život ostane urezana toliko, jer to je neka arhetipska slika malog čoveka i božanstva. Jednostavno vi vidite rađanje dana i tu svetlost, to sunce, sad kad ga se setim, mislim da je bilo par metara širine prečnika kad se setim toga. I znači sve to mi je jako mnogo značilo i taj jednostavan život na selu, ajde kad ste pomenuli sada, i sad se divim toploj vodi, muzici, svemu onom što mi danas smatramo kao nečem normalnim, ali meni i dalje to nije normalno. Nije mi, i dalje mi je to preveliki dar, ta vrsta komocije. Živjeli smo skromno, retko ko je imao bunar u svom dvorištu, išlo se na neke izvore, dalje od kuće donosila se voda rukama, štedela se voda, voda je, zato smo joj plaćali znojem i leđima, poštovali smo je jako. Tako da to, ta skromnost koju čovjek ima u tom ranom detinjstvu, ako je sačuva, daje snagu kasnije. Živim sada komotno, nekako sam u onom epikurejskom smislu hedonista, volim život, volim ne razvratnik, ali hedonista, uživanje u lepim stvarima, ali s druge strane uvijek sam svestan da mogu i bez njih. A to u stvari, to detinjstvo i taj život na selu me u stvari tome naučio. Što bi rekao neki moj prijatelj, ako mogu spavat ću u odličnom hotelu. Ali ako mora spavat ću i u kućici šašine, ne, i u senu, nikakav mi problem neće biti. I neću patiti zbog toga, biće mi lepo da gledam zvezde, jer je često to konfornije i lepše i čudesnije nego bilo koji hotel za ne znam koliko zvezdica. I dan danas kad odem kod oca u selo, moj omiljeni hobi uveče je da na nekom senu legnem, pokrijem se svime i zaklonim vidik da ne vidim čak ni drvo, da vidim samo zvezdano nebo. I tad se izgubi percepcija, čovjek poremeti vid, jer nema uz šta da se poredi, ima osjećaj da tone u to prostranstvo neba. I to nije da je hotel, nego što je ovaj bezbjedan. Znači,
Malo bi smo isto pomenuli, to mi je zanimljivo i sam se negdje to mogao da iskusim na selu. Vaš otac je to star, da ne ulazimo sad u to, ali rekli ste da mu je žao da ne obrađuje zemlju. Mislite da sve to što mi danas ne cenimo i to što imamo i super brzi internet i toplu vodu i to, da se izgubilo kada smo izgubili kontakt sa zemljom? Pa činjenica je da mi gubimo taj kontakt sa zemljom. Teško je to i bolno. Međutim, ja sam od onih ljudi koji, a vidim i vi malo, pa smo pomenuli nešto slično u nekom razgovoru, ne znamo zašto je to dobro. Ja uvek sam optimista, ja verujem u čoveka i kad je najteže i kad bi najlakše reći sada da je Homo sapiens upropastio planetu, da je Homo sapiens ovo, da su delfini pametniji od nas. Ima mnogo dokaza takvih, zaista. Ali s druge strane, rođeni smo u judeo-hrišćanskoj civilizaciji, gde jednostavno naša vera i preci učili da je čovek kruna Božijeg stvaranja, stvoren po liku i naličju Gospoda. Da li je zaista tako, ne znam, ali me i jedan red naučio da verujem da je tako, jer sam rođen u toj kulturi, da sam rođen u nekoj kineskoj, japanskoj, i to bi bilo dobro, ispravno, da mislim tako. Ne mislim da je to jedino ispravno. Ali, tako da i ovo doživljavam kao put čoveka. Jer kad sam razmišljam često o čoveku i o našem putu, ta praslika raja i izgona Adama i Eve, taj čovek počinje u jednom stanju apsolutne prirode, amorfne jedne strukture, nestruktuirane zidovima, bilo čime. Mi počinjemo prirodom. A slika kojom završava eskatološki, neka boravak na zemlji, završava s nebeskim Jerusalimom, koji je premeren geometrijski grad. Vrlo mi je to bilo zanimljivo, da je to struktura kristala, da započinje jednim rajskim amorfnim stanjem prirode, a da završava sa geometrijskim gradom. Neminovno da je to naš put. Bojim se da širim sad temu, šta sve danas nama kažu, da ćemo imati implante i veštačku inteligenciju. Možda. A dobro, mi i dalje radimo isto to što su Adam i Eva radili. Oni su hteli da njima zmija rekla, uzmite ovo i bit ćete kao Bog. Mi sad i ovo, šta je to, isto se razlikuje od ove ere ja. Isto, da, mi radimo nešto jer mislimo da smo mi bogovi, ali na neki krivi način, ali opet... Ali to je opet zanimljivo, sad opet dolazim na to kad kaže, na jednom mestu čini mi se da li apostol Pavle ili ko kaže, rastite u meni rasta Hristovog. Mi smo pozvani da budemo bogovi. I Bog je u nama. Tako da to je klackalica naša zaista, to je sve jako blizu, i propast i spas. To nije udaljeno jedno od drugih, jer ima ona divna rečenica u Otkrovenju Jovanova kad kaže da si hladan ili vreo, ali budući mlak moram te izbljuvati iz usta svojih. Ne znamo to zaista, zato kažem, mi se jesmo udaljili i meni kad odem na selo, to potresno, tužno to deluje. Ali zemlja je nešto što traje i starije od nas, voda, oni čekaju. Mi pravimo naše eksperimente, izlete, mi tražimo put, ali zemlja mirna, spokojno čeka. I ja sam veliki ubeđen jako u to da je apsurdno da ćemo mi uništiti prirodu. Ako bude dotle došlo, ona će nas skloniti odavde. Jer jednostavno kad odem u selo i gledam kuće, gledam moćne domaćinstva nekada, velike gazde, uspešne ljude, i sad gledam te puste kuće, ma za koju godinu je drveće niklo kroz prozore. Priroda je toliko moćna da mi nismo svesni njene stihije, njena snaga, ona brzo, vi vidite stare industrijska postrojenja, otrova, vi pogledajte sada Černobil, on zarasta. Pa evo, Viktor je baš, naš prethodni sagovornik je bio tamo i zaprosio ženu, devojku, i njegove teorije da čovjek gori od svake radijacije, jer se priroda oporavila. I oporavlja se, i to pretenduje da bude jedna od najvećih prašuma u ovom delu sveta, i da to sve izgleda živo i da će ta makovina se vremenom iščistiti, da će sve to doći na svoje. A i opet,
Milanković je pisao o tome da čovjek kao čovjek može na mikro, neki mikro nivou da, da utiče. To na globalno zagrevanje i ostalo, ja prosto ne vjerujem u tu priču jer on je pisao to ciklusima i pisao je tome da, kako da, će da, se da. Desiti to šta god mi radili. A opet, prije sam isto pominjao, jedan biolog je iznio tezu da sve na svetu bi, svijet bi preživio bez čovjeka, a bez pojedinih životinskih i biljnih vrsta ne bi. Da, da. Tako da smo mi tu negdje sa strane, pa snaći ćemo se. Snaći ćemo se. Zato kažem mi ta zemlja, meni je žao, kažem, ostaje zemlja i ima jedna lepa priča, detalj iz jedne knjige, pomalo sad zaboravljene, knjiga o Milutinu, da. Danka Popovića, gdje on pominje u zatvoru jedan tamo kopa kukuruz i oni se bune, zašto ti kopaš, to nije tvoj kukuruz? On kaže, Nikola je mora da se okopa, on je seljak, on, njega ta biljka zove jer oni su u sinergiji, oni su zajednica i on mora i da pomogne da rodi i ne, nezavisno što je on u zatvoru, pod nekom prisilom radi. To sad ja gledam stare ljude, oni prosto ne mogu da shvate da nemaju kravu, da nemaju i da je to gotovo. Moj otac malo počne da mašta kako će da kupi ponovo kravu. Kao da otprilike, ne mora čak i ponovo da se rodi, ali da ima ponovo kravu, da ima ponovo taj ciklus u stvari prirodni. A zar nije to umetnost, taj proces stvaranja mlijeka i svega? Ja sam skoro rekao, došao je prijatelj jedan iz Priboja, pa sad njega stalno ucenjujem da dođe na trening i mora da donese sir. I bio je razgovor da li studirati, ne studirati. Ako ćeš da studiraš za sedmicu, ostani pravi najbolji sir, bit ćeš uspješni, ti si umetnik, ovdje ćeš biti bednik. Tako je. Ja ne vidim poentu da ljudi dođu ovdje da studiraju 6, 7, 8 godina, da imaju neke sedmice, da se učlanjuju u stranke. Pa budi umetnik, budi deo prirodnog stvaranja, stvaraj sir, stvaraj kajmak, budi najbolji u tome, voli svoje pčele. Da. Ti u jednoj košnici, koliko je to, par hiljada zaposlenih, rade za tebe, za tvoju porodicu. Da, apsolutno tako. E, ali to kad kažeš umetnik, nema na sve strane tako talentovanih ljudi. I sad, da se vratimo mi na zemlju i na... Dotakli smo se malo pre u ovom neformalnom razgovoru, da li nečega ima, da li nečega nema. Sami ste voljeli noću da idete po Vorobilju. Kako izgleda strah ni od čega? Ako već nema ili ima nečega, čega se onda čovjek boji? Boji se, stalno kad pričamo, sad sam u nekoj takvoj životnoj fazi, gdje čini mi se digresija na digresiju ide, čovjek se stalno zapita i stalno se to rascvetava. Već sam čovjek odavno prešao polovinu nekakvog života i dan danas kad završim sve poslove u noć šetam po selu, odpežem. I skoro sam bio u jednom maglovitan na noć i mjesec je bio jak i sve je tako plavičasto srebrno bilo. Svaki kutak, svaki put, svako skretanje negde, imao sam osjećaj da je pun nekakvih duhova, predaka, bivših, svih onih koji su naseljavali i voleli te predele. Znam da će ujutru proći traktor, da će to biti potpuno besmisleno, ali to kao da su dva sveta, oni kao da nemaju ništa dodirno jedno sa drugim. Znači, to što je sutra traktorista mogla prolazi tuda ubeđen da je to realnost, ta unoć nije tako. U noć to postoji neka druga realnost. Ja sam duboko ubeđen da postoji mnogo paralelnih realnosti koji su tu, nema nekih drugih svetova, naravno ima drugih na drugim planetama, ali pored nas imam osjećaj uvijek da funkcionišu i druge energije i drugi putevi komunikacije, ne znam što, kako, ali to najbolje čovjek osjeti kad je sam noći. Jer tu prirodan taj strah čovjeka od nepoznatog, od nečega što ne može da objasni sebi, uradi svoje. Neko će reći priviđenja, samo mu je lakše da tako misli. Ja mislim da jednostavno... Pa to je neka naša potreba da mi nešto objasnimo. Da nešto objasnimo. Ali ako se čovjek prepusti zaista, ima mjesta gdje ti nije mjesto da budeš u noći. Prosto ne treba da budeš tu. Možda u tom trenutku to mjesto za neka druga bića koja tebi ne smetaju dan. A mora da ima vrednost, samo što mi često podmatramo kroz prizmu ličnog. I skoro sam vidio, brat moj je dobio ćerkicu i on je napisao nešto na tim društvenim mrežama gdje je tata prohodao, sad i ona stoji. Pa samo da uzmemo to, da je neko dete, ne mora naše, to je sad lično pa si ti, ali to je, mogo sam ja da odem i da posmatram i u toj Indiji da je tu neko dete nekad prohodalo. Baš sam svog prijatelja zapitao tu kod nekog budističkog hrama jer osjećaš nešto
I on kao, ne znam, nešto mi je onako. A rekao, ja kažem, da su samo od 1300 i neke godine gurali kamen, u tom kamenu mora nešto da je ostalo. Tako je, tako, neke. Mora da je to, to je čovjek osjetio energiju, malo pa ste pomenuli Japan i vi ste u jednom, čini mi se, intervju, sad i ja skrećem puno s teme, ali to mi isto bilo zanimljivo, kao ne znate odakle je veza, dakle, a vi uporno pričate kako pronalazite i pokušavate stare stvari da oživite sve, a oni imaju cijelu tu filozofiju da je njima i najgluplja, gluplja mašina koja proizvodi čarape ima dušu. A da, meni je to logično to je da ima dušu, da, jer je neki tu čovjek koji je tu provlačio iPhone, stvarao čarape, nebitno, on je od toga što tu radi otišao na hranje neko dete koje će možda pronaći lek za sin. Ako odemo tako se, i onda ta mašina mora da ima duh, jer je ona prehranila tog nekog budućeg Teslu, budućeg... To je možda nama blisko, kad mi ostavljamo potomcima, neko ostavlja deda, nekom ostavlja perorez, nož, pušku, neki deo odeće, prsten, a ne ostavljamo zbog to, nego je to, imamo osjećaj da to nešto nosi. Da, da. Tako i ljudi koji gledaju mašinu i... Pa to opet mi shvatimo te neke stvari, opet iz perspektive nekog koji on, izgubio oca, ostao bez oca, barem privremeno, ovaj, tek su tad dobile neke stvari, vrednost, tek kad se udaljio, kad si mogao da razumeš šta uopšte te neke stvari znači. Tako je, tako je, tako je. I sad ono što bih htio dalje vas da pitam jeste, kako bi izgledalo školski sistem i školovati se tada i kako izgleda kad, eto, meni je postalo zanimljiv vaš nastavnik u osnovnoj školi, a pogotovo nastavnik u srednjoj školi. Ovaj, kako su ti neki ljudi koji nisu predavali tim značaj te nekoj formi vama pomogli? Malo pre sam htio to reći, ali evo i sad mogu uz ove nastavnike to da iskoristim. Ovo što, o čemu sam malo prepričao o tom detinjstvu i sad što ću nešto reći o školi, to je samo za mene bitno, za jedan moj način razmišljanja. Mogu je biti sasvim drugačiji. Dok sam čitao Prusta, pomišljao sam kako ja nema dok tu sreću da imam to obrazovanje, tu pozadinu, taj društveni milje u kome pozovem jedan perfektno obrazovani čovjek sa jednom aristokratskom tradicijom u jednom velikom kulturnom gradu. I to može biti put sa jednom školom gde čovjek latinski nauči i starogrčki, ne znam koliko jezika, sve sintakse, sve, jednostavno zna sve što je mogla škola da preuzima. Ja sam bio loš đak, živeo potpuno van sistema i nekako me, takva mi je struktura bila, sam nekako bojkotovao taj sistem. Tek kasnije sam shvatio značaj znanja, kad već nisam imao prilike to da učim, ali dok sam bio u prilici, bežao sam od svega toga. On je jednostavno pomalo divlje onako. I ono što smo i malo rekli, ono što poželiš, gde se usmeriš, tako ti bude. Na takve sam i nastavnike nailazio i meni se to jako sviđalo kod njih. Neformalne, spontane, koji su znali, ja često pominjem i u intervjuima, pominjem stih Branka Miljkovića, za ludu vatre visoka čela, slepac zna kraći put do zore. Nije nužno da je neko neobrazovan zna sad put do zore ili neko skromnih, neko koji život prolazi u skromnosti, ali nije nemoguće. Znači, jedan i drugi put su dobri. Taj možda neposredni, van sistema, vas nauči da ne mislite kako se očekuje, da ne pravite rešenja koja su već nađena, koja se očekuju, nego vas tera da malo alternativnim nekim putevima idete. E, ja sam tako, recimo, prošao tu školu, imao tog mog Milana Đelebđića, učitelja divnog, u osnovnoj školi, to sam često pominjao u razgovorima, koji sam onako spartanski obrazovao, bili su bitni predmeti matematika i fizičko. Ostalo je bilo, to ćeš i sam. I dalje poštujem to što je govorio, iako sam bio loš i kasnije iz matematike i iz fizičko. Ali i dalje pošto je, mislim da je to osnova, da su to osnove, jer umetnost se rađa u čoveku, ali matematika vas uči da mislite, fizičko da budete fizički spremni, da izdržite i to je, na kraju i antički filozofi su šetali kad su razgovarali, i to je osnova i meni je taj čovjek bio drag zbog toga, Batina je bio model. Lepo, ako nešto ne znaš, on vas lepo izudara, mi smo bili deca sa sela, nije to baš lako bilo kažnjavati nekakvim
duhovnim ili duševnim kaznama, jer seljak je opor, on će to da izdrži lako, ali batina je već nešto drugo. Onda i kasnije sam imao jednog zanimljivog nastavnika, njega sam pominjao, nastavnika poljoprivrede, koji je predavao neki predmet poljoprivrede, recimo, i on me čak i uveo u svet umetnosti. On je voleo umetnost, čitao puno, mi smo se mnogo družili, potpuno je bio neformalan i u odnosima sa đacima. Zajedno smo išli već od osnovne škole u kafanu, kod njega kući, razmenjivali knjige, davao mi knjige, objašnjavao mi mnogo što šta pokazivao. I kažem, tako je to vezano, znači, umetnost me uveo nastavnik poljoprivrede, sve tako nekim alternativnim putem. Zato ću samo, pošto slušam i sad o obrazovanju i 300 nekih čuda i profesor ovakav, profesor onakav. Moj profesor im običaj kaže da se dobar profesor, trener rađa, a ne postaje. Da to upravo nisu modeli i pedagogije i psihologije, da neko prepozna da vama ono da šta vi tražite, a da pritom niste tražili, a da vam oni nisu nudili. Ja mislim ovako, da škola zaista pruža, moram da biram reći, ne znam kako ću da kažem, škola, sistem, oni pružaju ono što bi bilo u najplemenitijem smislu prosek. A svet zaista postoji zahvaljujući proseku. Statistički prosek produžava vrstu, ekstremi i gore i dole su opasni po čoveka. Oni mogu da povuku gore, ali mogu da odvedu daleko dole. Ali prosečan čovek zaista produžava vrstu i koliko god geniji vukli napred, da nije tog proseka, nas ne bi ni bilo. Tako da mislim da sistem školski, struka, pomažu dosta prosto da bi se taj srednji deo održao. A ovi sa strane, ja uvek nešto mislim da niko, da ne mogu lako da se ogreše od talenta. Onaj ko je rođen, on će to izneti, makar ga tukli, zabranjivali mu, ne znam šta mu radili, on će to izneti, zato što je to njemu dato da mora da iznese. I on će to razviti, on će razviti u sebi sisteme, koliko ga god budete. Meni je ovo čak i to glorifikovanje stalnog nekog obrazovanja, razvijanja talenata, ono podiže činjenica taj prosek. Ali brate, maltretira, svi igraju balet, svi trče, svi čitaju, svi sviraju violinu, pa ne ide to baš tako. Yes. Naravno, podiže to, kažem, ukupno nivo proseka. Pogledajte vi ljude danas, ipak su to mnogo prosek, kad pogledam emancipaniji, ipak ljudi znaju sad mnogo što šta, ipak su došli kroz školovanje i u kontakt i sa muzikom i sa ovim. Fali nam tog domaćeg vaspitanja da poštujemo, da naučimo da poštujemo i drugog i da poštujemo naravno ono što ne znamo. Ali onaj znači obrazovanje, nemam ništa protiv njega, ali isto tako mislim da ne treba se mnogo baviti talentovanim ljudima, njih treba pustiti, nek se snalaze sami. Pa tačno, ona ide kao voda, naći će sebi put. Naći će sebi put. Ali je dobro da opet neko koga, kao što ste vi imali tog nastavnika poljoprivrede, da on to ide prepoznao. Da, osjeti. Ali ja ovo sad ne bih rekao zahvaljujući pedagogiji, niti njegov predmet bio. Oni sad profesori, mislim, u Banja Luci, negdje na poljoprivrednom fakultetu. Slažem se, ali ima osjećaj. Ali on ima osjećaj. E, to je ono što talentovan čovjek, oni se svi prepoznaju, oni nalaze put. Ja znam gdje ću se osloniti. Koliko puta kad padnem i klonem, ne znam šta ću dalje, kako ću dalje, jer živim čitav život pan sistema. Nemam ja ni plate, ni bilo kakve sigurnosti. Stalno sam se uverio. Čim padnem i vidim da je dno blizu, ja samo čekam kad će da zazvoni neko na vrata, znam da će doći. Znam da će doći neko ko će mi pomoći da ustanem i da idem dalje. Znači, siguran sam u to. Slažem se. Da se vratim i još malo na djetinjstvo, eto. Ranije ste opet govorili, nećemo se baš puno ponavljati, ali eto, meni je to zanimljivo. Pričali ste o tome kako ste imali običaj da uzmete neku knjigu i da odete, sednete negdje kraj Morave i da slažete da ste u školi, da čitate, da pokušavate opet da budete jedno sa prirodom, da vadite nekakvu glinu. Koje ste knjige nosili sa sobom? Stvarno svašta sam čitao, mislim, ali ono što me vuklo jesu knjige koje su vezane za religiju, filozofiju i umetnost. To je nešto što mi je bilo blisko. Kad to kažem,
književnost, uopšte na, sjećam se dobro kad sam otkrio prvi put Dostojevskog, pa sam onda pročitao sve što se moglo pročitati o tome. Onaj, vrlo rano sam čitao neke knjige iz psihologije, iz filozofije, nisam ih čak tad ni razumeo uopšte, ali ja sam gradio svoj identitet i možda to sad izgleda smešno, ali tada sam voleo da me neko vidi da ja to čitam. Iako ne razumem, ali ja sam hteo sebe da definišem time. I onda šaljivo to kažem, pre par godina, još pre 10-15 godina, kad su mi deca bila mala, vozimo se u kolima i slušamo na trećem programu jedan esej Heideggerov, koji se čita tu. I moja čerka kaže, kako možeš ovo da slušaš? Jel ti uopšte razumeš šta oni pričaju? Ja kažem, iskreno ti kažem, a i ne razumem mnogo. Ali sam sebe naučio kad neko kaže Heidegger, da ustanem i stanem mirno. Jednostavno, to što ja ne razumem nešto, ne znači da to nije dobro, nego ja moram se trudim da razumem. Pa ja to stalno poredim i sa treningom, a vi ste jednom to rekli, čini mi se da moraš da staneš ispred slike da se mučiš. Da. Isto, moraš da staneš tu na kiši, na suncu, da se da otrpiš. Pa sledeći put možda ćeš i uživati, možda nećeš ni sledeći put, ali za godinu dana ćeš ne treba zbog te plate da radiš, ali ćeš dobiti tu platu. To, stići će ga. Osjetit ćeš i to. A evo, to baš da kažem vašim jezikom, jer ste to mnogo puta daleko više osjetili nego ja, pošto ja volim da volim da pešačem i volim da se krećem i ne treniram. Da, mnogo sedim sada i mnogo sam već i fizički propadam polako, ali znam kad se penjem uz neko visoko brdo i znam taj prvi nalet gde ljudi odustaju. Boleva strašno noge, to ma šta ću da se penjem, prva je pomisao. I uvek sam naučio da to moraš da otrpiš, ali uporno da ideš. Dođe period kad same noge idu, kad ideš sam, kad ne osjećaš nikakav fizički umor, čak i kad nisi utreniran. Jednostavno te nosi neka energija, kad ta priroda počinje da ti daje snagu i energiju sama, jer si ti položio neki ispit. Prosto si se kandidovao, da. Ona te primila. Pa to je ono što smo isto malo pripričali, ta neka, ja verujem duboko, postoji ta neka prostorija u kojoj umetnici zalaze i u kojoj ljudi koji, eto, malo izvode sebe iz tih standarda, da kad se uđu u tu prostoriju, tu ne može ništa da vas izbaci, da vas poremi. Tako je. Je sad, A tu ima jedna zanimljiva stvar s kojoj sam zaključio i možda je onako zgodno da se kaže. To je odnos sa svojim sopstvenim ja. Kad uđem u atelje i radim, slikam, sve dok mislim da to radim ja, ide uglavnom loše. Da ja znam, da ja to umem, da to je silovanje i loše. I razvio sam taktike da što pre zaboravim na sebe. Kad zaboravim na sebe, onda polako ulazim u jednu potpuno drugačiju stvarnost gde čini mi se mogu da slikam i da su mi ruke pozadi. Ali dok čovjek svoj ego nameće, ta se vrata ne otvaraju. To sam isto teo kasnije da se dotaknem, ali eto lepo da ste sad pomenuli, isto što smo malo prepričali, ja isto ne volim taj termin da je neko osvojio nešto, jer nisi ti tu, priroda te pustila da se popneš do vrha, da uradiš nešto što inače ne bi, jer da priroda htjela, poslala bi 2-3 vetra i da. Brzo bi se mi smrzli i povili rep i izmislili opet razlog zašto djavno. Strah osnovni, kad viš moć tu. Slažem se. Vi ste rano, eto, saznali i otkrili šta ćete biti i rano ste, da kažem, to se upoznali sa svojom suprugom. Da li uopšte postoji pravo vreme? Pa ne znam, stvarno kad razmijemo, popularno je reći postoji ili ne postoji, ali ja nemam odgovora. Mislim, nema odgovora zato što mi ne znamo uopšte da li mi stvarno samo jednom egzistiramo ovako, da se mi vraćamo ovde, idemo na druga mesta. Možda nema pravog vremena u ovom životu, možda ima u nekom drugom. Mi to ne znamo, zaista. Ali onaj, lično mislim za ljude koji treba nešto da naprave, desi se to pravo vreme, taj čovjek ga prepozna, ali ne možemo se mi vežbati da ga prepoznamo. Nego čovjek mora da se otvori, da ima tu bezazlenost, nezlobivost, naivnost čak. I veru. Sjećam se kad sam bio mlad, da sam sretao neke ljude koji bi po merilima mnogi bili u najmanju ruku bolesni, ludi. A opet ako bih hteo drugačije kažem, ja sam mislio da su oni urodivi.
I urodili baš u onom smislu kako smo čitali u ljudskoj literaturi. Da će on reći neku rečenicu koja je za većinu glupost, a za mene odgovor, za mene put. Možda on čak nije ni svestan šta je rekao. Ali dato mu je da kaže meni to, u tom trenutku. Ali treba imati tu upornost, da izdržiš i takvog čoveka i da izdržiš te odnose, da bi čuo možda tu rečenicu. Pa to je opet ako ono što smo malo prepomenuli, da li mi posmatramo i svog sagovornika i ono koga sretnemo kao potencijalno svetitelja i kao potencijalnu ikonu Božju. Pa da. Evo da možemo da ga sagledamo, a opet ste lepo rekli malo prije kad da volite lenite gledate u nebo, da posle toga možete mnogo bolje da sagledate stvari i to u suštini mi kad gledamo, mi dobar dio života živimo samo neke impulse i povratne neke informacije. Da, da, da. Mi sebe vidimo samo ogledalo, to... Tako da, evo, to kažem pravo vreme, i meni su neke, ima Picasso jednu lepu rečenicu, kaže, ja ne tražim, ja nalazim. Kada je neko, pogledajte vi Mozarta, da pominjamo te zaista velike ljude, opet da se ogradimo, apsolutno, mislim, minorno u toj priči, do 38. godine. Po svakoj logici je nemoguće da to neko napravi. I da tako počne, i da iskomponuje šta je napravio, i kada god slušam, a volim mnogo da ga slušam, ma to sve neverovatno, nemoguće. Apsolutno nemoguće. Ali, što bi rekli ljudi ovako, nekim religijoznim jezikom, Gospode, sve moguće. Znači, nekoj sili, nečemu, i sama smrt njegova, kao da vidite da je bio vreća, u kojoj je samo nešto neko sasuo, on završio posud krečom u grobu za beskućnike, to telo je odradilo nešto. Ono je šta, što, i da li je ima pravo vreme. Jer kažem, gledam, bavimo se, mi svi čim malo trebamo pedagogijom. I gledam te kurseve, svi uče. Tačno postoji nešto dokle može da se nauči. Ono što se dobija kao dar, ja stalno kažem nekom koji ima dar, da slučajno se ne pogordiš. Kao oni ljudi koji leče pa izgube dar lečenja. Ne da se pogodi, nije tvoje. I čak morate strah malo što ste uopšte dobio. Onda recimo kad slikam već godinama, evo sad je ovo prilika da čovjek je prazni, neminovno, ima potrebu da priča, da poduči drugog. Jer ogromna je količina znanja u bilo kojoj, evo uzmete samo tenis, uzmete bilo šta da radite. Ja sam neko veče slušao čovjeka koji je igrao poker dugo. Jer se zaledio šta je on sve znao i čime se on tu bavio. Znači, bilo koju profesiju da uzmete, ako je dovedete do nekog, neću kažem vrhunca, ogromna količina znanja je tu. I meni sad ponekad žao što ću umreti, što bi se skupilo toliko, već vidim svaki put se otvara novo i novo i onda kad pogledam sve ono što sam uradio, sve mi je loše što je bilo, pa sve mislim sad će bolje, jer sve su veća i veća neka znanja i manipulativna moć rukama, da mogu da napravim to, da mogu da živim, da razumem. A s druge strane, shvatiš da ne može to ni da se prenese. Svako mora proći svoj put. Možeš donekle da mu pričaš, naučit će vam tu neka pravila, ali ne može dok se ne upali njegova vatra. Tačno, to ste lepo reći. Da se i on zanese i da ga to obuzme celo. To apsolutno se slažem. I sad, opet dosta i kurseva i svi učimo i čitamo te psihologije za kuvarice i ostalo, kako treba nekog da naučimo nešto i kako mi treba da nešto naučimo. Kako biste vi uporedili vaše vaspitanje, vaše odrastanje i odnos vaših roditelja prema vama i ono što ste vi pokušavali kasnije prenesete na svoju decu. Pošto sad dosta osuđujemo, mislim ne mi, ali generalno ljudi osuđuju ove mlađe generacije i kako je nekakav sistem kriv što on iz kuće, ne znam, zatvori vrata i da... Pa ne znam, ja moram da priznam, voleo bih da mogu drugačiju priču da vam ispričam, koja je onako prihvatljivija i poučnija, ali pošto će ovo sigurno gledati ljudi koji znaju i mene, i moje roditelje, i moju kuću, dosta je to divljina. Bez nekih, nije mene niko učio da kuca na vrata kad ulazim, ni da se najavim kad idem u goste. Upadalo se kad ko upada i izgradi, ispsuje kad koga hoće. Prilično tako neformalno, selo je to, nije to imalo, ne znam, učilo se da ne uradiš neke
ružne stvari, ali piću surov kad kažem da sam iz detinjstva upamtio nešto. Seljaci su namučen na narod. Narod koji ne veruje ni državi, koga je pokrao koje god mogao, koga je opljačkao koje god mogao, na njegovim leđima je živeo koje god mogao. I oni su se branili ne nekom velikom etikom, jer oni ako bi tu etiku spravili, njih nigde ne bi ni bilo. Pa se sjetim recimo jedne narodne poslovice gdje oni kažu: što izgubiš ne traži, što nađeš ne kaži. S aspekta morala, loše. On je siromašan. Jer to mora. I još jednu priču spričati. Mokra Gora na Zlatiboru. Imala je jedna priča nekada kad su oni išli leti, krenu sa volovima u svet. Oni kreću sa volovima da bi dovukli kukuruza, onoga čime će u toj planini da prehrane i decu i svoju stoku. I pričao mi jedan stari čovjek da su na izlazu iz tog, na jednom proplanku, na izlazu iz Mokre Gore, na jednom boru imali jednu čuturu sa rakijom. Tu bi stali, prekrestili se, nagli tu rakije i od tada pa nadalje, ne važe moralna pravila. Od tada pa nadalje je samo cilj na ta kola natovariti što više hrane za sebe i svoje. Kada se vrate tu, ponovo nagnu čuturu, prekreste se, od sad važe ponovo moralna pravila. To je ovako, kažem, nepopularno sve što kažem, ali surov život ljude na svašta natera. Pa da li je nepopularno i popularno, se izvinjam što vas prekidam, već sam, ponavljam se i ja sad, jer sam sa nekim iz razgovora već to pomenuo, Kusturica ima običaj da, kad je iz razgovora s nekim sa seljakom isto, da li će proda, neće proda, i sad kako oni tumače moral, moralno je nešto što je moralo biti urađeno, a nemoralno je nešto što baš i nisi moralo urađeno. A onda slušam predavanje, to sam baš isto pomenuo, sa Oxforda, gdje oni isto tumače moral kao taj seljak. Gdje oni kažu you gotta do what you gotta do. Pa kako to, čovječe, bilo je sad profesori nameće različite teme, da li je na pustom ostrvu, koga biste ubili da pojedete, da li je okej kanibalizam, da li je ubiti ubicu, da li je to moralno da... A niko nekada ne kaže, ajde mene da pojedete. Da. To je... Taj bi vjerojatno bio tu možda i najmoralniji, ali kako mi to opet lako, tako da, da li prinuda, da li opet taj... Jer to ne pričamo mi o prostom svijetu, taj sa Oxforda će završi za nekom važnoj poziciji u nekoj državi. Da. On će reći da je moralno možda bombardovati tamo nekog Srba. Da. Ne možemo mi iz aspekta, što vi kažete malo pre iz ove fotelje, ovdje je fino, duva ova klima, mi sad možemo kažemo, pa okej, možda da se radi napolje. Da. Ne znam ja sad koliko je vreo asfalt ovdje. Tako je, upravo to. I zato kad me pitate o tom detinjstvu, ono čini mi se što sam poneo iz detinjstva, tu neku, i to smo se dotakli i ja malo pre, tu neku empatičnost, saosećanje, ili recimo jednu divnu reč, samilost. Samilost prema svetu, prema tvorevini, prema bilo čemu, prema gristi, mislim, zato što nauči čovjek da nešto ne mora ubiti ako ne mora. Mada, kad vratimo detinjstvo, mi smo krajnje surova deca. Tako čini smo se, ko će više žaba da ubije u banju. Nije imao ko da nam kaže da ne treba žabe ubijati. Tako da, ne mogu da kažem zaista onako popularno, učen sam lepom vaspitanju. Kad mi neko kaže, to ni očekivao. Kad kažu ljudi, to je poneo iz kuće. Pojme ja nešto sam poneo iz kuće. Jedina prednost je da se gledam isto slično sa odrastom, samo što ja mislim da je tad mogao da ti grdi kogod je stigao i da te tuče kogod je stigao. Jer neki put ti propusti roditelj nešto pa ti kaže neki pet i on ti kaže e pa nije u redu baš da mi gađaš ne znam kokoške, nije u redu da ono sad ćeš da ti malo dobiješ pa te onda juri pola sela da te tuče, ne znaš ni kome si kriv više. E imalo je to možda što je bilo, ljudi su bili čini mi se manje zlobivi, nije rađeno nešto iz neke patološke zlobe. I sjećam se recimo roditeljskog sastanka u osnovnoj školi, majke kažu učitelju ti bi u školi, a mi ćemo kod kuće. Nije se podrazumevalo, nije niko mogao da zamisli da učitelj misli meni nešto loše. Niti je roditelj bio patološki tip koji maltretira svoje dete. Naravno, dešavalo se uvek devijacija, ali niko nije kao posle što će nastati problem, ne znam, romske populacije, gej populacije,
toga nije bilo da neko nekog mrzi zbog toga. Mm-hmm. Da je, bilo je da ga ismeva, to je bio korektiv u društvu, bilo je šala na te načine. Ali smo se svi nekako i korigovali time. Nije imao ko, tek počeše problemi svim tim ljudima kad počeše da ih brane. Pa jeste, mislim, i debelom i klempavom na kraju smo delili sendvič sa tim. Jeste, ali debeli rugaju mu se deca, pa debeli malo smrša. Jeste. Mislim, to je bilo, tako da kažem, to možda smo svi učili, malo škola, malo sistem. Meni kad pričaju o tom socijalizmu, sećam se na jedno brdo su nas izvodili pored škole, bila je škola na takvom brdu u selu i mi izađemo, moramo da se obučemo, plave kape, bele košuljice, pionirska marama i mi stojimo 2 sata, čekamo avion, kuda će da proleti Tito. I mi imamo odozdor mašemo. Besmisleno, apsurdno do kraja, ja tad sam već znao i mrzeo te stvari. Međutim, sada već počinjem drugačije da mislim. Društvo koje nema bilo kakav ideološki koncept, ono mora da propadne. Ako nema veru, ako nema neku ideologiju, ona jeste, ona čak je, čak i teror te ideologije dobar zato što natera neke kreativne ljude da se opiru teroru i stvore neke druge kreativne stvari i nekakve druge sisteme. Pa na kraju i Sokrat je prihvatio taj sistem kakav god daje, nego da ga ne. Anarhiju, ne znam nije što. Tako da onaj... Vaša deca? Pa dobro, mi smo već nešto drugo. I moja supruga i ja. Koji ste, sad da ne idemo u to kako, koji ste metode, koji stepen slobode su imali vaše deca? Pa to najbolje da pitate decu. Pa kako vama izgleda iz perspektive? Pa čini mi se da su imali, znao se neki osnovni, neki postulati, ali smo se trudili da deca budu dosta slobodna. I dosta, ali recimo danas kad vidim nekakve stvari, da je ta popularno, da dete se iživljava, da histeriše negde u radnji, da baca stvari, jer je to za Boga treba ga pustiti. Spoznaće, nije moglo to nikako, postoji kazna, odba za tako nešto, ali onaj, dosta je bilo onako slobodno, u nekom kreativnom smislu. Vrlo rano su mi deca počeli da se odvajaju od kuće, bio sam siguran kada odu. I na te razne rekreativne, razno su počeli da letuju sami, nisam imao straha, nikad. I kad su otišla, jedna čerka živi u inostranstvu, sada, bio sam siguran u njih, da su određene postulate usvojili. Šta je potrebno, izvinite, za te postulate i šta je potrebno opet vama za tu sigurnost? Bojim se sada, Dalibore, da ćemo ući pomalo u neki dogmatski, teološki razgovor, ali koliko god se bunili ljudi koji će ovo čuti, koji možda bi drugačije da misle, ali taj strah Božji, u stvari strah Božji je odnos prema svemiru, prema vaseljeni, ta nestabilnost koju čovek ima, ta nesigurnost u samog sebe. Meni je svaka nesigurnost u samog sebe odlika pametnih ljudi. Čim je čovjek suviše siguran u sebe, egoista je, čini mi se, i imaju takvi kojima je to dato. Da ne pominjemo velike vođe, kroz istoriju i velike današnje vođe, svaka im čast, ja im se divim, ali njih i jako malo. Ali čovjek koji ima tog straha, te nesigurnosti u sebi, on koriguje i on meri svoje postupke onda prema večnosti i prema nekim drugim stvarima. Ako ja sad uradim ovo ovde, šta će se desiti tamo, šta će biti posla? To je opet ste promijenuli, kako ste rekli, taj saosećajnost, ta reč. Samilost. Samilost, izvinjam se. Mislim da je čak Tesla koristio tu reč. Slovesnost. I da. Meni se ta reč mnogo sviđa, jer prosto je taj čovjek, kad se kaže da on slovi za nešto dobro, i opet on ima samilost i saosećajnost prema svemu. Ali ono što ja hoću da spitam sad, i što ja duboko verujem, jeste da isto kao što ti neki ljudi koji mi privlačimo i srećemo, da je jedina suština celog, ne moramo im upreterano neke dogme i teologije da ulazimo, da kažemo da je za sve potrebna i za sve kriva ljubav. Da. Ima i ta rečenica apostola Pavla koju gotovo u svakom intervju pomenem, a to je reč, to je onda bitno za obrazovanje i za moju samu decu. Kada apostol kaže, Pavle, sve istražujte, dobra se držite. Mnogo je dobro osloboditi čoveka da zaista sve istražuje, da samo po sebi ništa nije loše, ali da ne zaboravi to dobro. Pomenuli smo malo pre i vaš i moj život van sad ovog intervjua, čovek i padne.
i dođe u loše društvo, ali u lošem društvu će da vidi Božje ljude i u zatvoru će da ih nađe. I u neko... Razbojnik je prvi ušao u carstvo nebesko. Da, razbojnik. Tako da onaj, ne mora nešto da kaže, ne može čovjek da bude stalno, ima neke norme, bude ko kuvana noga, dosadan, bre, jes ispravan, jeste, svaka čast ispravan, ali dosadan. One, ali čovjek ode, prođe život, pa i padne, i ustane, i vidi život sa neke donje strane, i tu vidi neka pravila. Svi mogu da budu dobri ako imaju lepa primanja, fino vaspitanje, kreću se u samom svom krugu ljudi, da, emancipovani kulturni ljudi, ali izmešajmo se malo pa da vidiš da li si dobar. Da, opet je to, pominio sam i ja sad ponavljam, ovo, ali nije loše ponavljati, jer dve dobre navike i dobre i loše se stvaraju ponavljanje, pa neko dobro se stvori kao navika. Da 10% ljudi samo razume moralnost, da je ostali ljudi, 50-60 poslovi da su moralni, rade to i zato što je to socijalno prihvatljivo. Da, da. Da je da. Socijalno prihvatljivo, sad vi i ja da gađamo kamenom odavde s prozora, to bi radili ljudi. Jer mi dosta idemo linijom manjeg otpora, šta će reći svet, šta će da. Ovo, šta će ono. A profesor, opet rekli ste malo, mogli smo raditi da budemo rođeni u nekom plemenu u Africi, da je najnormalnije da bičujemo ženi. Da, da. Da, to su neki kulturološki modeli. Ja uvek kažem, verujem da se čovjek razvija, ide dalje, ali s druge strane, mislim da taj moral, onaj suštinski, da je on svojstven celoj tvorevini. Kao kad gledam nekad onim emisijama lav, kad pojede zebru, kad oni već jedu zebru, vrlo brzo te zebre piju vodu kraj njih. Oni znaju da više lav neće napasti. Jer prosto je prirodno, on je morao da napadne da jede. Opet se, sad se ponavljam, nije problem da lav ubije zebru, problem je kad lavovi kupe frižider za nazivač, pa krenu to da slatiš, da pakuju zebre, da jeste. Bunde od toga. Pa... To. Tako da im, mislim da čovek ima taj unutarnji moral, ali jadan čovek kad smo stalno u nekim devijantnim situacijama, vjerojatno se i devijantne te stvari razvijaju. Znaš što kaže Njegoš, šta je čovjek do slabo živinče. Jeste. I sad, iz aspekta te moderne psihologije, očevi obično su u konfliktu s nekom sa čerkama, a vaša jedna čerka je umetnik. Da li postoji tu neki konflikt? I kako vi posmatrate njenu umetnost i da li... Prvo, kako... Bogu hvala, ne postoji nikakav konflikt sa čerkama, zaista nikakav, a ono što smatram, eto, nekim malim svojim uspehom, a pre svega više njenim uspehom, što ona uspešno radi to što radi i ne liči nimalo na mene. Da, to je što je rekao Duško Radić, mislim, tu ste svoje reći da sam je ličio na vas. Znači, liči možda po upornosti, po nekoj istrajnosti da nešto uradi, onaj, ali taj svet koji se ona bavi, način kako radi, uspela je, čini mi se, da se izbori pored mene, da to moje nju ne okupira. I to čini mi se, to je jako retka pojava uopšte kod umetnika, jer ako je neko nadaren i vredan, obično to zrači, dosta onako okolinu pokrije. One, ali ovde je to lepo, ona je, čini mi se, jaka ličnost, pa je, ima svoj jedan svet I sad često i kad se oko nečega kao sporimo, ali to su više nekakvi duhovni fenomeni i rasprave oko nečeg, meni jako drago kad vidim kako je uporna u tom, u toj različitosti. Bukvalno. Sad vi jeste ispričali ovu priču, a ja bih volio da se dotaknem u nje, jer je meni dosta me podsjeća na samu grobnicu za Borisa Davidovića i celu tu priču oko tog, da li mi nešto verujemo, da li nešto prinuđeno, da li nije. Jeste to strašno pitanje, verujete li u Boga i da li je to bio prvi susret sa nekakvim sistemom i sa nekim načelima izmišljenim? Ja kad sam malo dobio ova pitanja unapred, upravo mi smetalo to da nešto ponavljam, šta sam pričao, sećam, ja brzo zaboravljam šta sam pričao, šta je bilo, onaj, ali evo, odmah mi palo na pamet oko čega mogu to da odgovorim. Kad sam bio mlad, kao mnogi ljudi koji se bave umetnošću na ovaj moj način, da malo interesuje i filozofija i religija, neminovno svi smo se sretali sa delom Andreja Tarkovskog. I u mom drugom ateljevu
on mi zaista stoji maltene pored ikone, njegova fotografija mi stoji na zidu, smatram zaista njega jednom od najvećih umetnika 20. vijeka u svim umetnostima. I kada sam čitao što je moglo na srpskom jeziku da se pročita, a ticalo se Tarkovskog, na jednom mjestu on priča da je pitao oca, usput budi rečeno jednom veličanstvenog pesnika Arsenija Tarkovskog, kada je bio mali, postavio pitanje ima li Boga. Arsenij mu odgovorio, za onog ko veruje, ima. Ja kad sam bio tada mlad, meni taj odgovor nije bio dovoljno. Ja sam voleo da se to eksplicitno, jasno kaže ima. I pitao sam se što mu nije tako rekao. Kako godine prolaze, mislim da je to veličanstven odgovor. Nije on relativizovao Božje postojanje, nego ja i mislim da ja mislim da nećemo na kraju niko van njegove zajednice biti, ali na neki način čovjek koji ne veruje ostaje slep za Boga. On i da je tu, on ga jednostavno ne vidi. Bog samo čuti i gleda. Čuti i gleda. A bitno je da mi, jer se od nas traži, da mi poverujemo. Šta je Bog i koja kategorija, van svih kategorija. Mi ne možemo suditi šta njemu treba. Po liku Božijem, da smo sami slobodni da postanemo svetitelji. Da. Mislim da je to, ja se izvinjavam, isto se ponavljam, mislim da je to najveći, skoro sam razmišljao, najveći stepen slobode koji mi je dao. Da. Da li si rođen u Indiji, da li si rođen na dvoru, ti si slobodan da postaneš svetitelj. To je vrlo zanimljivo pitanje te slobode, jer danas od banalnih, brutalnih do najperfidnijih sistema razvijaju se sistemi kako da oduzmu slobodu. I mi u sopstvenom strahu od konvencija, jednih od drugih, toliko smo skloni i posesivni da uništavamo i gušimo slobodu drugog. Jer iz straha mi svakom oduzimamo slobodu. Ja sam. Ta želja da poseduješ već nešto je oduzimanje slobode. Većina ljudi se slobode užasno boji. Ja sam siguran da najveći broj ljudi, ako bi im predočio šta sloboda jeste i ponudio da li slobodu ili ropstvo, većina ljudi bi odabrala ropstvo. To je nešto koje je rekao, podaj slabom nekoliko slobodu i poželit će ti vrat. Da, jer ljudi jednostavno vole sigurnost, a sloboda to nije. Vole da su bezbedni, sloboda to nije. I jednostavno, ne vole i da su slobodni. I onda kad sad s godinama šta mi smeta, upravo kad slušam sebe i druge oko sebe, to potiranje slobode, kad tvorac koji je mogao zaista sve i može sve i uvek može sve, je dao čoveku upravo tu slobodu. Čak tu slobodu da ga negira i da ne veruje u njega. Znači, mi smo zaista dobili, ne postoji apsolutno ništa veće od toga. Od te slobode koju mi imamo. I šta ćemo raditi s sopstvenim životom. I zato, malo pre smo pomenuli u neformalnom razgovoru tu divnu rečenicu, da je kao najkraći put u carstvo nebesko nesuđenje. Ali kad pokušamo da sprovedemo, to ne može čovjek da sprovede ni minut jedan. Mi za minut dva već sudimo. Znači, prosto je nemoguće ne suditi. Mi non stop sudimo. A upravo, zato je to tako teško ne suditi, jer on ne sudi. On čak nema, mislim, otko znam šta on misli, ali nema ni tu suda. Ja mislim da mi sami sebe osuđujemo i sami sebe... Pa jeste, to sad, meni se mnogo sviđa taj odgovor, nisam znao za to, iako baš volim Tarkovskog, da to, kako ste rekli, ko veruje... Ima. Recimo, Atanasije Jeftić, umirovljeni vladika, drži neko predavanje u Grčkoj i sad prolazili su neki ulicom anarhisti i vikali su ispod prozora, tu pored bogoslovskog fakulteta, Bog je tiran. I sad su ga ovi studenti pitali, pa oče, šta vi kažete sad na ovo? Kaže, pa onako on isto da lamči, da otvije se, da grbi, da bije. Ovo njima njihov Bog, tiranin, šta ja da im radim? Oni su takvog Boga odabrali. Da. Meni moj dobar. Da. I to i jeste tako, da si odabrao da nema neka ruka koja tebe dotakne, dozvoli da te neki put i primiri, da te neki put namerno ti izvrneš nogu, da staneš, da ne srljaš, da se setiš da si ništa u suštini, a možeš da daš veliku vrednost. Tako je.
Nadovezao bi se još malo na, eto, prosto, na tu priču vašu iz vojske, tako. Ja prosto sam vizualizovao to i mogu zamisliti koliko to strašno bilo da je vas isleđuju. Šta i da ste rekli da verujete u Boga? Zašto to ljudima, mislim, jer ako je taj jedan mali, u tom trenutku, izvinjam se, ne smatram da ste mali, Milan Tucović, može da uništi ceo taj komunizam, pa onda taj komunizam ničemu ni ne vredi. Pa dobro, sad mi dugujemo budućim gledalacima i slušalacima ovog intervjua, oni ne znaju o čemu se radi. Pa ako je to, ja ću možda zanimljivo ispričati tu malu pričicu, jer nekako umetniku je dato često da oseti mnogo štošta, dato mu pomalo koliko on može da iznese, ali da oseti brutalnost sistema, da oseti ovo ili ono, jer sutra mora da govori o tom ili da se bavi time. Ja sada, kad su godine prošle, mogu da kažem da sam imao tu sreću, da iskusim tu patnju, jer vojska je bila za vreme još uvek onog socijalističkog sistema, iako je on 84. 5. već počinje da se ruinira, Tito je već bio mrtav, međutim, vojska je jedan izolovani sistem sa svojim pravilima i gde još uvek vuče jednu baštinu, jednu tradiciju, jednog tvrdog socijalizma još iz 50. godina i onaj. Ja kad sam došao u vojsku, još je bila bivša Jugoslavija, bilo je ljudi sa različitih strana, ja sam voleo mnogo različitih ljudi da sretnem i da se družim i imao sam sreću da imam atelje i onda su u mom ateljevu se okupljali različiti ljudi, tako nekog intelektualnog usmerenja, ali koji su voleli da čitaju, da pričaju i ja sam imao Sveto pismo kod sebe. Skratit ću ovu priču onako brutalno i na jednoj velikoj smotri ja sam pobegao sa te smotre, jer mi jedan oficir rekao stvarno da odem, da ne gubim vreme tu, a on će doći malo kod mene na kafu kasnije. Dok sam sedeo unutra i stikao, raskopčan, na vrata je ušao Ratko Mladić, koji mi je tada bio komandant te kasarne, i sa svim starešinama ispod njega, do onog mog komandira voda. Jer to je bila neka velika inspekcija, to nisam znao. Svi su bili pod punom ratnom opremom, sa šlemovima, sa kalašnikovima. Ja sam imao 19 godina, raskopčan, bez kape, sedim i stikam. To je zastrašujuće osjećanje kad vas taj sistem u tim godinama pritisne na taj način, jer vi ne znate da postoji sunce na polju, da postoji bilo kakva sloboda, vi samo znate taj sistem sa najstrožijim pravilima svojim. Jer Ratko Mladić je bio zaista bolesno strog komandant. On je, ja mislim da su se i ptice bojale da prelete preko kasarne, gde je on bio. I onaj, seo je kao u Inkvizitoru velikom, kao sa tim dramskim pauzama, dugim, tu nije bila normalna komunikacija, bila apsolutna tišina, jer su svi podređeni njemu, se jako bojali njega. On je seo i čutao, listao je moje stvari, brljao po njima, ništa nije govorio. I kad je našao sve to pismo, ja ne znam da li je dozvoljeno ili zabranjeno, ali tada religija je bila zabranjena, bar kod njega, znam da po ustavu nije, ali znao sam kasnije, ali imati, biti religiozan u vojsci, komunističkoj, socijalističkoj, imati sve to pismo, to je greh, neviđen bio. I on je uzeo da lista tu knjigu i počeo je sa podvučenom rečenicom, ako te udari neprijatelj po jednom obrazu, podmetni mu drugi. Kao da je sudbina tela baš da najde na tu rečenicu, i pitao samo je vojniče, misliš ovako da braniš zemlju? Postavlja se onda to pitanje stvarno, na čemu vojska, ako ta rečenica Isusova funkcioniše i cijela ta priča. I bilo je grozno, znam da sam tako mirno stajao, da su mi bale išle iz usta, nisam smeo rukom da obrišem, od straha. I on je nam viknuo da sutra svi moramo na raport kod njega. Ja se bukvalno razboleo od straha i od muke te svoje. Svi su otišli čutke odatle. Završilo se tog dana sve kako se završilo. Ja sam pao bukvalno u krevet. Nisam mogu da govorim. Imao sam, znam, pisma koje sam pisao svojoj supruzi, prijateljima,
zamolio sam jednog, pošto sam u pismima svašta pisao i o tom komunističkom represivnom sistemu i o toj kasarni i o Ratku Mladiću i oficirima, zamolio sam jednog oficira, da, desetara, da preskoči ogradu, spakovao sam to sve i da na poštu to pošalje za Beograd. I on me poslušao i uradio, da mi ne bi oduzeli ta pisma. Došli su kasnije, oduzeli mi sve neke crteže, beleške, oduzeli ono što sam ja ostavio da oduzmu. I sećam se tada, raširit ću priču, ali bolje iskratiti, to je zanimljivo, je mnogo to što vuče. Sećam se te večeri, tako bolestan nikakav, došao jedan Hrvat koji je bio iz Međugorja, pred kim ni oficiri nisu smeli da opsuju nešto religiozno. Ja ne znam da li on kasnije bio ustaša ili ne znam šta, znači, ali Tomas Milodrag se zvao, ja zaista ne znam, ali je bio jedan tvrdi, tvrdi Hrvat, religiozan katolik. Njemu je toliko bilo žao šta se meni desilo, jer nisam mogao da jedem, on je preskočio žicu i nekoliko kilometara otišao u grad peške u noć i doneo mi posle tičarnice Princes Krofne. Toliko mu je bilo žao mene i smatrali smo se, prepoznali smo se da mi kao stradamo sad zbog jedne iste stvari. Mi ispovedamo veru u jednom represivnom sistemu. Prišao mi jedan musliman da mi samo šapne da mu je brat u medresi. Nezavisno ko je gde bio, i to je ono što kažem što je stradalo u tom potencijalu Jugoslavije. Da smo mogli da živimo i takvi zajedno. Da se prepoznamo i da se poštujemo. Evo, to se završilo, sam sutradan krenuo na raport i zaista je to bilo kao iz nekakvih crnih filmova sa oficirima zajedno pod punom ratnom opremom kod jednog islednika koji je bio nemilosrdan kao islednik. To jutro sam video šta je država bila. Znači, na stolu su svi mogući podaci stajali o mojoj porodici, o mojim roditeljima, predsima, o meni, o školi, o ocenama, ono što čak nisam mogao videti, verovatno razne neke zapise o mojim karakteristikama, do broja poena na prijemnom ispitu koji sam neposredno položio pre nego što ću doći u vojsku. I samo mi je rekao, vidim da nisi Šar planinac, ko te poslao ovde? I onda je krenula priča o nekim organizacijama u Nemačkoj, četničkim, ovim, onim. Islađivanje je trajalo 3 dana. On je imao informacije gde sam ulazio u crkve u Ohridu, sve se dešava u Ohridu. Mene je nerviralo što su crkve pretvorene u muzeje i plaćale se ulaznice. Ja sam kao vojnik ulazio i skinuo kapu, prekrstio se kad uđem u crkvu, jer sam gledao svetište gde prosto nije, za mene to nije bio muzej. Iako sam ja studirao umetnost i mogu da gledam to i kao umetnost. Evan, znači sve to išlo dotle do tog strašnog pritiska jednog da se ja odreknem vere u Boga i gde je unet na par santimetara od mojih očiju mene gledao i pitao me tiho, veruješ li u Boga? Ja sam plakao, suze mi išle, nisam smeo ni da obrišem i u sebi ponavljao, pa ja, apostol Petar, te se odrekao 3 put. Izgovorio tu reč, ne verujem, od straha. I onaj, to se nekako završavalo, prošlo. Išla su takva terorisanja, hinjenja. Žao mi što ovo pričam, a taj čovjek sad negde ipak strada i pati zbog nekih drugih stvari, ali sudbine ljudske su zaista nesaznatljive i mislim da Gospod neće biti tvrd sudija nikom. Jer komplikovali smo mnogo talogorova ima. Ali se sećam recimo toga, pošto sam bio snajperista u vojsci, i stalno smo išli na te neke obuke specijalne, pošto smo bili na albanskoj granici, i imali smo neko strelište koje opet kao iz filmova nekih jezivi nosilo jedan nemački naziv, zvarao se Mautzker. I mi smo odlazili tu i pucali po ceo dan, celu noć, tako su bile naporne ta gađanja. On je recimo znao da mi uradi to, ležimo nas 5-6 vojnika u ležećem stavu za nekog zaklona i gađamo određene mete tamo. On me opkorači nogama, stoji iznad mene, ja pucam po komandi, moram da slušam drugog oficira, kako, šta se pojavi, pucam. A on stoji iznad opkorače i ćuti. Ja samo vidim oko mene, levo i desno, vidim čizme. I gađa mi, ne smijem ništa da kaže. Ako mi nešto kaže, obratim mu se kao oficir, izvolite, duže komandante. I sećam se i on samo pokaže vojniku do mene da ustane. I onda legne pored mene, uzme snajper, gađa on, gađam ja. I onda onako provokativno pita kako ide Sveti Savo. To mu je bilo da se ruga, recimo, u tom trenutku.
Prvi put ovako, rekao sam ne detaljno, učini mi se u jednoj emisiji Požeškoj, nikad nisam hteo posle da to pričam, da nešto pričam protiv njega. Ne, ja mnogo, pričam o vama. Pričam o meni. On je u tom trenutku imao, koji ja, neku ulogu. I meni je značilo mnogo. Zašto se ja pitam ovo? Zato što sam ja stekao toliki isti osjećaj straha samo iz priče, to što ste pričali. Bilo mi je zanimljivo, jer, na primjer, Dostojevski kad se sreo sa čovjekom koji je bio u streljačkom vodu preko puta, znači on je držao pušku i ovdje čovjek pita, e, vi ste Dostojevski, ja sam tad bio tu među vojnicima koji su trebali da streljaju i pita ga da se sećate, apropo ono što ste vi rekli, ne vidite da sunce postoji van, ne postoji ništa izvan toga, on ga pita, da li se sećate kolika je bila zima, a Dostojevski odgovara, ne, sećam se samo straha. Pa da, upravo to, nisam znao. Da, ali opet, teo sam zbog toga, jer meni to ostalo baš zanimljivo i opet, ono što sam rekao na početku, da li je moguće da taj jedan Milan Tucović od 19 godina može da ugrozi nekakav sistem? Pa, s jedne strane, taj sistem se već urušavao i osjećao se nesigurno. Međutim, svi sistemi, pa Stalin je ubio 5 miliona ljudi da bi funkcionisao nekakav sistem. Mnogi ti sistemi se hrane tim terorom da bi opstali, da bi funkcionisali. Pa nisu opstali. Nijedno. A nisu opstali. Ali s druge strane, ja to gledam sada, bojim se da ne uđem samo u politiku, sad s ovim godinama nisam taj koji donosi bilo koji zaključak lako. Pa i o, čak i o tom samom Staljinu. Čuo sam toliko kontroverznih stvari. Pa ne mogu ja, mi opet ne nazovemo Staljin. Ne, bio je jedan taj koji vas je okoračio, nije vas Tito okoračio. Da. Mene interesuje opet, ja samo se bavim vama i ne sudim opet tom čoveku, ali mi to, opet sam tu ponavljam se, mi nešto nazovemo nacistička Nemačka i kao da to nema više veze. Da. A nije, to ima i prezime to nešto. Ne možda kažemo, je pravnik ili doktor ili policajac, ne. Ima policajac sa imenom i prezimom koji je čestit. Ima jedna lepa knjiga koja se zove Hitlerovi dobrovoljni dželati. Upravo, nije to samo sistem, to je odnos dva čoveka. Ja sam tad recimo, srećom imam u sebi tu, čini mi se osobinu baš, ajde da kažem možda tu i pretencijno reći, ali nekog rođenog umetnika, ja kroz umetnost posmatram stvari. To je kao lik u pozorištu. Ratko Mladić je u tom trenutku imao u mom životu tu ulogu, da bi ja naučio, čini mi se to i to. Sećam se divnog oficira koji je odmah ispod čina, bio ispod njega, bio je major Blagoje Galovski, koji je bio komandant bataljona, koji je bio toliko predivan, toliki, rekli bi danas, dasa. Bio je mangup, bio je onako jedan baš mangup koji je znao i život, koji je znao odmah posle toga kroz narod da mi samo namigne. Dobar si. I koji je znao posle da me iščupa, da me skloni, da mi pomogne. Ali ne kao intelektualac, ne kao neka, što smo mi malo pričali o samilosti, ne, nego jedan dasa sa ulice koji je razumeo da je to gusta situacija i da dečku treba pomoći. Bez ikakvih, i sećam se, čim se to malo sredilo, volio je malo da popije, volio bi džambas, onako sreo me na krugu i samo rekao, hoćeš ideš u Beograd da mi doneseš neke delove za strelište. Ja se uplašim, kažem, pa kako da idem avionom? I ja kažem, pa nemam para, idi javi se tamo i kažem, pa koliko da kažem da mi napišu, koliko ti je dosta? Imao je tu moć, recimo, da me skloni i ja sam tada otišao, dobio pare, seo prvi put u životu u avion. Video potpuno drugačijeg čoveka, u istoj toj situaciji koji je osetio da je dečku treba pomoć, treba mu da se podigne. Prošle su godine, desilo se sve, raspala se Jugoslavija i u jednom kafani sedim s društvom i onda jedan čovek iza leđa me zove, ja se okrenem, Blagoje Galovski jede sam u kafani, postoje neki faktor, bio je na vreme, čini se, načelnik makedonske armije. Izgrlili smo se, izljubili kao dva brata. Posle svega. I to prelepo bilo, pa sam posle zahvalan i tom Ratku Mladiću što je postojao, što je bio takav, što je bio ovaj ovakav, što je neko bio drugačiji, svašta sam naučio. Slaži se, baš zbog toga i pitam. Nazovem mi to imenom i prezimenom, sve ima svoj razlog što se dešava, ali da ne nazovemo to Staljinom sistemom. Da. Ne, to su imali ljudi koji su opet bio, ja nismo mi to da kažem. On bolje je taj što slepo veruje u to, nego onaj što je mlako, kroz smo se malo predstavili, složili kroz razgovor. Da se vratimo mi opet
ono od čega i zašta živite, a to je umetnost. Sad da se pozovem na ovu rečenicu, umetnost rađa iz prinude, živi od potrebe, a umire od slobode. Da. Možemo malo se dotaknemo toga? Pa da, ali evo, napomenuli ste na početku jednu prvu, onako, od čega i zašta živite. Ima jedna rečenica koju ja ne volim, često je koriste ljudi kad kažu ja ne živim od umetnosti, ja živim za umetnost. Ja nekako ne verujem ni jednim ni drugima. Ni onima koji žive od umetnosti, ni onima koji žive za umetnost. I čini mi se da je jedino ispravno stanje živjeti u umetnosti. Pošto živimo od ovoga, između ostalog. Ja to radim i jedem hleb od toga. Ne vidim da je to sramno. A nisam ni od tih fanatika, jer se te ljudi bojim koji žive za neku ideju. Ne, ja živim u toj ideji. I meni je tu lepo. I kad napravim to što napravim, sasvim je prirodno i da mi neko da novac ili nešto od čega ću ja živjeti znači, dalje. To smo mi opet neko odredili. No, prav, dobro, ne mora sad, neće mi doneti, ne znam, kozu, ali će mi doneti para da kupim kozu. Mi smo odredili, da. Na kraju krajeva ni to ne znači ništa. Ni ništa. Ali onaj, a sad to, tu rečenicu koju ste pomenuli, to je rečenica Andre Žida. I zaista kad meni je mnogo značila u životu, kad čovjek pogleda razne cikluse, razne epohe, u stilove koji su se rađali, umetno se zaista rađa iz prinude. Ona mora da se rodi. Ta volja za smislo je imanentna čoveku, on je neodvojiv od nje. Ne može čovjek da živi puta onako, potpuno besmisleno. On mora da nađe smisla u nečemu. I umetnost je u stvari ta otelotvorena potreba čoveka za smisla. Ali ta sloboda, često se danas pita, mi smo u jednom zaista čudesnom vremenu, mada svako je volio da je njegovo vreme čudesno, ali tek u ovom vremenu smo mi pod znacima navoda slobodni. Ranije umetnik radio ili za crkvu, ili za neku ideologiju, ili za faraona, ili u magijske svrhe. Znači, on je bio potreba i on je radio, on je bio deo jednog koncepta. Mi smo se borili za slobodu. Došli smo dotle da umetnik i ne treba niko. I on je toliko slobodan da mu, samim tim što u stvari ne treba apsolutno niko. Znači, tu je u stvari ta dekadencija. Tu umetnik umire od slobode. Jer mnogi represivni sistemi su rodili veliku umetnost. Ne zato što su to hteli, nego što je umetnost bila otpor represiji. I tako se i stvorilo. A u stvari ta nezainteresovanost, ta mlakost, taj potpuni komfor, on jednostavno sve rastače, sve uništava. On gori od zaborava. On jednostavno ne potiče na stvaralaštvo. Ja sam sad da pitam nešto, ok, ne mora da bude ta represija jedino nešto što nas pritiska i to je trebalo da bude moje sledeće pitanje, sad bih hteo odmah da pređemo na njega. Da li osjećate pritisak kosmosa neki put? Dobro, sad je to, bojim se tako ću sigurno otići u neku drugu temu. Nisam ovde mislio na nužnu represiju da bi čovjek stvarao. Nego prosto samo kažem, u okviru nekakvih zajedničkih, većih ideoloških koncepata umetnik je imao mesto. Danas je jedna nezainteresovanost, zato mi imamo poplavu kvazi umetnosti, zabave, tih filmova neviđenih, zabave prosto. Teško se kroz svu tu poplavu i slobodu izražavanja probija ta prava umetnost. Naravno, to je neka demokratičnost koju mi moramo prihvatiti. I mi kao ljudska bića smo verovatno sve ono morali da prođemo da bi danas bili ovde. Pa će proći i ovo. Nikad se neće vratiti na neke prethodne forme. Ili se sve kako mi se razvija kao neka spirala, lica će na neke prethodne forme, ali biti na nekom drugom nivou. Prema tome, kako ćemo stvarati, lepo je danas, evo dotaćemo se možda jedne teme koja možda se priča 17 emisija o njoj, često ljudi toliko su mrzitelji društvenih mreža, a svi učestvuju u njima, ali kao oni mrze, jer to im, jer to dokazuje zaboga tvoju intelektualnost što prezivaš društvene mreže. Lično mislim, koliko god je to opasno i zabluda, te društvene mreže su dale mnogim ljudima trenutke, bar da se osete stvaraocima.
a ne kreira taj svoj selfie, ne kreira mali svoj svet, ne ga pokaže drugom. Ja to radim čitav život. Ja u stvari kreiram da bi pokazao drugom. Svako ko napravi svoj profil, on nešto pokazuje drugom. Nek je to bezvredno, ali u kratkom trenutku mislim da to ipak ima i divnu jednu situaciju, da ipak to ljudsko biće na ovom kratkom životu može nešto o sebi da kaže drugom. Pa znači, u pećini se ništa ne razlikuje. Ne razlikuje. Gadno je kad mi postanemo robovi svega toga, kad mi stvaramo lažne svetove. Jer na kraju krajeva i mi stvaramo umetnici masu paralelnih svetova. Jer kad su pitali jednom Singera, vi, kažemo, vi mrzite žene. On pita zašto, odakle vam to? Vaš junak kaže to i to. A Singer kaže, to on kaže. Nisam to nužno ja. Jer umetnik stvara mnoge te svetove i osjećajući paralelne neke svetove. Tako da onaj, kad govorim o tom stvaralaštvu, kako nastaje, e sad, da li je pritisak kosmosa? Ne, samo nastajanje, ok, to je duboko vaše i to ne bih ni zailazio. Opet, da se vratim, ja mnogo sam fasciniran Njegošem i njega je pritiskao taj kosmos i imao je osjećaj da je sam, kako on kaže, kao Prometej na Kaukazu i da stoji tu i da je opet se divio toj prirodi, da je opet je opisivo kao surovu i kako on kaže, osjena, odbranjene klasi, trnje, ružu, čupati. I kako već, on je često sam imam taj osjećaj da toko i dok gledam zvezde, bilo gde da sam, taj, ali to je pozitivno, ja nemoj kažem da to isto, njega pritisak, taj neki isto mislim. Ovo malo pre sam više mislio o samom fenomenu stvaralaštva, ali ta usamljenost pod nebom, taj doživljaj, to je blagodat velika, da prosto čovjek, on je strah, ali... Da li si prepoznao potencijal i da li si deo slagalice? Da, ali jedino što sam ja u ovom odgovoru, što izbjegavam uopšte to, čega se bojim, baš pomenuli smo malo Petarkovskog, uvek me fascinirala njegova fanatična vera u to što radi. I znači, i s obzirom šta je napravio, vi shvatite da on ima pravo na to. A ja se bojim sopstvene fanatične vere, tog mesijanskog, da ja sad znam da stvaram nešto. Nekako mi lakše, tako sam i vaspitan, da se sklonim malo, ma nije to ništa. Pa dobro, da minimalizujem, ali jer opasne su te mesijanske ideje, te stvaralački, ti nagoni, da romantičarski, čim kosmos, velike teme, meni je to više lepo kao jedno veliko uzbuđenje. Ne, opet se vraćam na to, ja sam svestan ono što ste rekli i apsolutno stojim iza toga i verujem vam, ono, kao i samom sebi, da ne radite to vi. To smo rekli na početku intervju. Pitam ovako šta vi možete da osjetite, šta i sam osjetim, da li je to, da li to opet na kraju neko nas je odredio za nešto. Ne možemo pridati prevelik značaj samom sebi, ali dobro je govoriti opet. Šta god mi govorili, neko će čuti, neko neće pristati. Ono, evo, rekli smo dve stvari koje su jako kontradiktorne i nerešive. Malo pre smo pričali o slobodi koju je čovjek dobio, a s druge strane, da smo naznačeni. Ima u samom Svetom pismu kad kaže svaka vlast nam je izbrojana. Ako je definisano šta ću uraditi, onda slobode, dakle nema. Ako je ima, kako može biti definisano šta ću ja uraditi? Tu nam je možda jedini problem što mi mislimo iz vremena. Mi smo bića koja su u vremenu, u prostor vremenu. Ako bi mogli da mislimo van prostor vremena, onda ne postoji ono što je bilo i ono što će biti, nego je večno sada, večni trenutak sada. U tom večnom trenutku se sve vidi. Nema ono ćemo uraditi, nego mi radimo to istog tog trenutka. I ono što smo radili pred 20 godina, što ćemo raditi posle 20 godina, se dešava u trenutku. Možda jedino tako, ali mi kao ljudi nemamo taj način da gledamo. Nije nam dato da gledamo tako. Dakle, mi stalno oscilujemo između te slobode i neke naznačenosti naše, da ćemo uraditi to i to. Znači, ali ono što je kosmos, što ono, ja samo kažem, treba tražiti i tragati, da li slikajući, da li komponujući, da li slušajući muziku, da li čitajući, da li pešačeći, trčeći po Alpima,
da li bilo kako, to uzbuđenje, taj, tu vezu upravo sa tim energijama svemira, sa tim, sa, e to, to je ono što mi možemo da tragamo. Ja se bojim, samo kažem, tih ljudi koji osetivši ponekad to, shvate svoju veliku misiju. Ne, nisam to mislio. Ne, ja se bojim, ja kao neko ko radi, jer ima ljudi koji kažu, ja vidim, ja, meni je dato. Šta ja znam šta mi je dato? Ja mislim da ono, lepo ste malo prekli, neki ono, dosta puta dotakli smo se našeg života i padnemo, pa ustanemo. Predodređeno nije isto što je određeno. Da. Da li smo mi tu u blatu nastavili da se valjamo ili se hvatali za neke ljude koji su pružali ruke ili gledali ka suncu ili se okretali senkama ili kako da. Već, to opet samo zavisi od nas. Ali dobro je osjetiti da što si predodređen, a to ne znači automatski određen, jer ništa nije određeno. Ništa nije, to. A vi ste lepo jednom rekli, to mi se jako dopada, da je vas negdje život zadesio, ono, sve što vam je dolazilo kao da... E sad, da li ste se hvatali za nešto, vjerojatno gomila stvari i prošlo, kao neki autobus i propustili se. Sigur. Ali ja verujem da mi opet negdje to osjećajno kao uđemo u te neke autobuse u koje treba da uđemo. Da. I sad kad smo kod tog procesa stvaranja i te neke zanesenosti, opet da se pozovem na jednu rečenicu, da ne budem zauvek ja. Pa evo Dalibore, pokušavamo, kažem, ja se uvijek bojim ovakvih intervjua, kao i sve postaju ko fraktal, samo se lista, samo se širi, bukvalno kao fraktal. Pošto su mi te teorije mnogo bliske, kvantna mehanika, ta teorija fraktala, holistički pristup, hologram kao fenomen, zato ovaj naš razgovor se grana i širi. A to da ne bude zauvek ja, sad dok snimamo, stoji preko puta mene taj triptih, tu sam iskoristio pesmu mog prijatelja, s kim se mnogo družim, i stih u stvari njegov, samo da se ponovo zaigram, da ne budem zauvek ja. Jer on upravo to govori, kroz to, tu pesmu, ja sam na pola slikajući taj triptih, shvatio da u stvari ja slikam nešto slično što je on u pesmi napisao. Da u stvari potreba da izađe čovjek iz sam iz sebe, da ne bude večito definisan sobom, jer ne može da spozna svijet ako ga stalno meri svojim hvatom ruku. Mora malo da drugačije misli, da, a pozvani smo i mislim da to možemo. A, jer kad smo bili deca, sjećam se dobro jedne letve. Ona je u mojim rukama bivala kamion, bivala je dvorac, bivala je vitez, bivala je princeza, jedna te ista letva. Sve je u mom umu bilo. Mogao sam da mislim da šta god hoću. Ta vrsta slobode, ta vrsta, ceo svemir, prevrnuta hoklica je bila neodbranjivi dvorac. To uživanje u tome da vi u stvari vidite sve u jednom, ta sve prisutnost u svemu, sve može biti sve, to me ovako nagralo da zauvek ne budem ja. Jer ta osuđenost da ste vi to kao definisani, opet se sjetimo Njegoša, sjetih Njegoša kada on kaže, je li istina, e ovo ovako. Da li je to baš tako? Jer to, ima ljudi koji će vam spočitavati tu relativnost i to relativizovanje. Ljudi se često boje, oni misle da ćete vi sad to sprovesti dalje, pa relativizujete i moral, pa relativizujete i sopstveni pol, i ovo, i ono. Mislim, to uz pogluda shvatanja ljudi. Baš taj triptih koji je tu, ima četiri žene, četiri muškarca, da ne tumačim sad taj, tu sliku, ali čovjek osjeti u sebi nekad, upravo pomenuh malo pre, i viteza, i heroja, i bednika, i izdajnika, i ženu, i sveca. Sve čovjek može da osjeti u sebi, jer svi imamo sve. I onaj, time sam se o tome tako razmišljao. Slažem se, sad da li se mi širimo temu, ne širimo, opet se vraćamo na iste stvari, da, ono, da li mi znamo nešto i da li smo određeni za nešto, ali opet, nažalost, čoveka krupne neke traume, eventualno bolesti, nešto ga podsjeti da nisi ti tvoja firma, da nisi ti tvoj posao, da, što bi, opet ste jednom rekli, mislim to je narod, ono, puna groblja nezamjenjivih ljudi. A mi se sjetimo da nismo to, da možemo se radujemo o cveću livadi, iako smo, ne znam, trgovac na Wall Streetu ili ne znam nija šta.
na to sam mislio, opet se vraćamo na isto. Na isto. Da, još jedan primjer onako zanimljiv, kad pomenuli smo to, pomenuli ste vi puno groblja nezamenljivih. Kako i ta potreba, naznačeni smo da moramo da se razvijamo i da moramo da čuvamo tu svetinju života u nama. Jer nije naše vlasništvo, nego smo mi u vlasništvu tog života. Mi smo forma ispoljavanja tog života. I tu dragocenu vezu, to što smo mi i to što je životvorno u nama, tu svetu vezu, treba nekako čuvati koliko god čovjek može i graditi je. Jer često odem iz kola sam imao tu situaciju da recimo bivam na sahranama. Zanimljivo, čovjek ode sa ove zemlje. Žaljenje drugih relativno kratko traje. Stigne ga to u životu. Ovako mislim. Ali gledam ljude, pošto smo u takvog kraja gde imaju ti običaji da se to nešto jede i pije, ma odmah se postavlja. Odmah se radi hladno pivo i ljudi počinju da se smeškaju i misle o onome sutra. Jer u stvari, i ne vidim ništa loše u tom. Žao mi onog ko je otišao, ali ne vidim ništa loše u tom. Ali da li, evo sad ja se izvinjam, moram da vas pitam, ponavljam se opet, ali to moram pomenuti. Ja sam žalio sam sebe. Ne žalim ja ne mogu žaliti nekom komu ne znam šta se desilo. Iz ove perspektive ja mogu shvatiti da čovjek završio svoju misiju, da je misija bila u tom trenutku da moj mlađi brat i ja postanemo ljudi. Da. A žalio godinu dana sam sam u sebe. To razumem, ali govorim sa aspekta tog života, koliko čovjek mora da poštuje sopstveni život, jer svi oni mi koji ostajemo, ta tragedija bi bila zaista užasno velika da smo večni u ovoj formi. Pa neko nije imao sreću. Svi koji smo tu, ko za mesec, ko za godinu, ko za koju godinu, ko za koju deceniju, ćemo isto proći. I prema tome ne vidim mesta ni izuzetno daleko bilo kad govorimo o nekim nerednoj smrti, što narod kaže. Ali ta prolaznost meni u stvari daje još jednu neku veru i snagu da čovjek mora ovaj biser od života da obrađuje, da uživa u njemu i da ga, da što lepši bude, da se potrudi malo, jer otići ćemo. A da, to ti je jedinstvena prilika da su svi ti spojevi tu na jednom mjestu, da je to Dalibor, da je to Mila, da su to ličnosti, nikad takav neće biti, bit će nešto drugo. I tu čovjek treba da voli taj život. Šta sada čitate? Pa ne znam, ja ovaj čitam na preskok raznih knjiga. Skoro sam pročitao divnu knjigu Ispovest Lava Tolstoja, kratku jednu predivnu knjigu. Šta čitam trenutno? Čitao sam skoro jednu zanimljivu knjigu. Istina, lepota i granice znanja, mislim tako se zove, Aleksandar Zečević, čini mi se. I ja stalno čitam poeziju, ja uvek nosim knjige iz poezije negde u blizini pored mene i to čitam. To mi prija, sad sam čitao i Čekuljeve neke priče, vratim se tome, one su fantastične, toliko jednostavne, toliko čudesne, ali recimo poeziju uvek volim da čitam. Koji je značaj po vama čitanja? Skoro sam, sad neki dan sam bio s ovim prijateljicom jednom koji ima 80 godina punih, izrazito obrazovana osoba, rođena u kući sa mnogo knjiga, živela zatrpana knjigama. I onda Beri kaže, pijemo neki viski, nas dvoje pričamo, ona kaže, iskreno više ne znam kakve sam koristi od toga imala. Zanimljivo. Ali značaj čitanja je veliki u tome što olakšava život. Olakšava nekako, vidi da sve što se čoveku dešava, da se ljudima i dešavalo i ranije, i da će se dešavati ponovo. Uči neke lepe stvari, neke misli koje vam plutaju po glavi, nepovezane, neko to pametno poveže. Imam jednu prijateljicu koja mi često zamera što citiraš. Ja kažem, samo zato citiram, ne da ti pokažem što sam pametan, nego zato što je to neko mnogo bolje rekao od mene. Što meni treba sad da pričam 15 rečenica, neko je to rekao pola rečenice, jednoj rečenici. Zbog toga treba čitati. Ta suma ljudskog znanja nekako je lepa, usmerava to brušenje samog sebe. Učite na kraju, usvajate znanja. Upravo sam to i htio da spitam po meni, a složio se sa dosta ljudi. Ne postoji nove osjećanje koje čovjek može da iskusi, a da po meni
Šekspir, Dostojevski i Njegoš nisu pisali. Da, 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 da. Mnoga ta, mislim... Lakšava, lakšava jako život. Ovi ljudi mnogo pišu, pa je pošterno pročitati to što pišu. O, tačno. Da se vratim opet na vaše slikarstvo i na to šta vi želite da pokažete, a mene interesuje šta želite da sakrijete za svojih slika. Ako ne zadjerim previše... Ne, čitav život se time bavim. Mm-hmm. Šta mi krijemo od drugih? Ranije čini mi se da sam krio mnogo, a verovatno kad čovjek postavi, ako je radio dobro, moći će mirne duše da stane i da kaže pred svima svaku svoju tajnu. Jer nijednu tajnu mi ne nosimo koju ljudi nisu nosili i koju ne nosi onaj bližnji pored mene. Manje, više, sve to slično. Ništa nije skriveno što se neće doznati. Apsolutno. I čak neće se čovjek mnogo postidjeti od toga. Jer slabi smo, pali smo, u nekom trenutku radili nešto loše i bližnjemu i ovom, podigli se. Nezgodno je ako nemamo te svesti, ako nastavljamo stalno da pravimo loše stvari, ali tako da to što slikam, slikam ono što znam. Voleo bi da je bolje, voleo bi da je više, a opet pita se čovjek i da li treba da zatrpava svet tolikim predmetima. Nekako, sve dok imaju, dok vidim, ja nemam uglavnom slika, sve slike oko mene što vidite, najveći deo nisu uopšte moje. Sve dok vidim tu potrebu da drugi žele to da imaju, smatram i da je smisleno da slikam. Jer ljudi to, nekome to nešto znači. Pa slažem se, to je šta vredi poezija koju neče pioze. Da. Evo sad šta ima u sve u slikama što je sakriveno, verovatno i to što je sakriveno ima svoju funkciju, jer to osjećanje posmatrača da ima nešto sakriveno vuče posmatrača i toj slici. I na kraju često i zajedno sa drugim, sa posmatračem, ja sam nađem ono što sam sakrio i od samog sebe. Jer slikarstvo je nekako iskren posao, vidi se tu sve, vidi se tu, mnogo se toga vidi. I onaj meni, kažem, često posmatrač pomogne da i ja sebe spoznajem kroz to. Jer ne verujem uopšte umetnika svevidećeg, mudrog, svi mi ko onom tamnom vilajetu pipamo i pomažemo jednim drugima da nešto spoznajemo. To što je meni dato u nekom trenutku i prošlo kroz mene i ja ga napravio često i ne bivajući svestan toga. Ja sam recimo mnogo učio od ljudi koji nisu neki zavidni majstori ni veliki umetnici, ali naprave nekad takve stvari kojih nisu svesni. Pa slažem se upravo tu, na to sam teo sada se nadovežem, što mislim da je generalno problem ajde mladih, a i ovih ljudi koji su stari pa ne znam šta će sa sobom, što žele samo velika dela. A vi ste jednom rekli, slikaš kao što dišeš. Da. Ja imam svog prijatelja pekara, Nemanju, njemu stalno ponavljam da je to velika stvar što ti nekoga ćeš kroz tu hranu usrećiti. Što ti kažeš, neki put će to biti vrhunski kolač. Da. Neki put će to biti nešto ni tamo ni vamo, ali mislim da je vrednost baš u tom kolaču, nekom posebnom. Zašto je važno da slikaš kao što dišeš? Ja mislim da je važno sve da radiš kao što dišeš. Jer, sad da ne idemo u to, to je vama, da li je sigurno bliskije, koliko je funkcija disanja, velika funkcija za sve. Znači, ja često i pomislim koliko smo mi zavisna i ranjiva bića. Samo pogledajte u svojoj oholosti, svi najbogatiji ljudi sveta, samo ga uhvatite šakom za nos i usta. I toliko kratko treba i tog čovjeka nema. Mi smo vezani. Da, ima jedna rečenica, ne mogu tačno da je citiram, ali suština je u tome da kako smo mi svesna bića, kako radimo, probajmo da svesno zaustavimo disanje. Da. Nema teorije, prekinut će se jednom trenutku. Prekinut će se, nema teorije. Prema tome, disati znači živeti u skladu sa ritmom nekim univerzuma. Prosto osjećati dan, osjećati noć, osjećati te ritmove prirode i živjeti u skladu s tim ritmovima je najveća mudrost. I slikati, kao što dišeš, slikati, imati potrebu, ja ne znam više zašto. I sad kad ne bi to mogao, ja ne znam šta bi drugo radio. To je deo vas. To je deo, ja sam što malo pre vi kažete, ja sam to, ja sam taj hod kroz planinu. Ko me prihvata, takav sam.
Da li je to neki oblik zavisnosti, da li je beg? To mogu psiholozi da pričaju. Na kraju čovjek ne može nikada pobjegne od sebe. Ja to stalno postavljam pitanje svojim prijateljima sa kojima treniram, eto pominjali smo sad, oni će vjerojatno većinom to sami gledati o čemu sad pričamo. Kad se kaže Milan Tucović, pomisli se slikarstvo, vajarstvo, to i to. Kad se izgovori vaše ime i prezime, na što čovjek prvo pomisli? Jer mnogo smo nedefinisani danas. Koliko ljudi radi, pa nije, ne znam, tamo mali Pera sanjao da bude konobar, nego je konkurisao i za konobara, i za konduktera. Da, pa je, da, dobro, to potpuno se razumijem šta hoćete kažiti. Meni to smeta, nisi ono, šta bi ti mali Milan rekao ovom danas, bravo, svaka čast koji si ti majster. Ili da bi rekao, šta radiš ti čovječe, si normalno, kad si pristao na sve ovo? Da, to je dobro, da istrajete nisi, u svom... Kad si zaboravio da tu okreneš koklicu i da pretvoriš u beden veliki. Da. Meni to, zato je postiče, nije bitno, ne moramo svi da slikamo, može da pečeš hleb. To. Možda praviš vrhunski med. I da je čovjek posvećen i da se raduje tome. Jer mnogo je važno da se raduje. Ali kad pogledam kako ljudi omalovažavaju nešto, koliko je značaj kad se vraća na to pečenje hleba? Dobar. Pa kako su vama iskazivali ljubav? Lepinja. Da. Na meni isto. Tako je. Kad godemo kod babi i dede, sad će baba i deda da spreme nešto. Nisu ti čitali poeziju, ne znaju tako to. Tako je. Sad će dobiješ najbolji džem, čuvam ga od prošle godine. Da. Od hranu. Zar nije to umjetnost, ono, da ti na taj način neko kaže ljubav? A valjda sam mi, vi ste iskreno rekli, kad valjda jedeš čokoladu svaki dan, tebi jabuka kisela. Valjda kad možda dođeš u market i dozmeš 300 različitih brendova čokolade, valjda to sve taj babina, ono, ajvar od prošle godine i nema neki smisao. Dobro, ali mi moramo malo svi da se vratimo, to bi u stvari, da se kažete ono lepo, neko je to jako mudro rekao. Ne mogu svi da rade posao koji vole, ali mogu da zavole onaj koji rade. Znači, ako baš nije mi dato da imam neki svoj posao, potrudi se da razumeš to gde si sad se zatekao. Uzmete posao konobara. Ma, fenomenalan posao. Srećete različite ljude, razgovore, ugodite čoveku, to je estetika sve vreme. Ali opet nikad ja sam to svom prijatelju konobaru, pošto volim da sedim da posmatram ljude, od toga, da li će on da mi nasmejan stavi kafu, zavisi ukus kafe. Da. Ne od onog tamo koliko je pritisnuo na aparatu za espresso. Tako da svemu ono se vraća opet na Japan i na davanje vrednosti. Može budeš i trag i mrlja, možda daš nečemu vrednost, može ta konobarska hrana sutra da prehrani opet nekog budućeg Pupina, nekog Milankovića, nekog Milana, nekog... Ne, to je radost davanja. I ima danas, s jedne strane smo zasićeni recimo dizajnu, estetikom, estetizovanim predmetima, često bezdušnim, ali estetizovanim. A s druge strane, ja kao neko ko želi da bude umetnik, ja kao slikar, ne mogu da zamislim život koji nije estetizovan. Sve mu treba dati lepu tu formu. Mi smo imali, ranije smo učeni malo kao askete, bitna je suština, nije bitna forma. Gluposti su. Gluposti. Niti ima suštine bez lepe forme, niti ima lepe forme bez suštine. Znači, to je neodvojivo. To su prosto nametnute neke podele koje ne funkcionišu. Znači, treba dati, uživati da je lepo, da je bilo koji posao čovjek da radi, da mu je lepo i da se raduje i da raduje drugog time. Ali čim se on raduje, raduje se i drugi. Kako je nama lepo pored nekog ko nešto lepo radi, mi uživamo u tom. Vidimo bilo šta da radi, pa ti prija. Kad vidiš jednog deliju koja tovari lopatom pesak lepo, pa kako ga digne, pa uživate, pa mislite da je lako to. Da. Pa vas digne, pa i vi bi da pokažete kako možete. E to, tu radost ko nađe, to je u stvari ključ svega. A kome će biti dato da ostavi velike tragove? Malo pa ste rekli, ima, recimo, u slikarstvu postoji u istoriji slikarstva termin mali holandski majstori. Su bili veliki slikari, sad i male mrtve prirode, građanska Holandija, ulepšavali život ljudima. Ja sam bio u Luvru i gledao sobu ogromnu, mali holandski majstori. Ja im sad nisam upamtio ime, jer znamo Vermeera, znamo Rembrandta, znamo Rubensa iz tog područja, ali njih i ne pamtimo po imenima.
ali su oni učinili sve da bude čaroban i lep. Skoro sam slušao i isto postoji termin mali nemački kompozitori sa prelaska u 18. u 19. vek. Nekako su bili u senci Beethovena i bili tih velikih kompozitora, dugo su ostali u senci, niko, na njihove oratorijume niko nije obraćao pažnju. Sad se počelo iskopavati to. I vi vidite kako su čarobni. Pa nije ni taj Beethoven samorodan. Nije to nastalo tek tako. Nego mora da postoji jedna klima. I postoje najveći izdanci, najlepši. Ali postoji masa drugih dakle, koji su tu bili. Nisu oni bili topovsko meso za njega. Nisu oni bili gnojivo iz koga je porastao neko. Ne! Svi su oni zajedno stvarali. Neki su stvorili više, manje. Ali činili su čarobnim taj svet. Na kraju krajeva nisu bili mali za svoju porodicu, svoje selo. Ma dobro. Tako da to, ja uvek se nešto rezervisan, možda sam i kroz ceo intervju, stalno pokušavam da se branim, jer došao sam u fazu, napravim neku izložbu ili nešto, pa mi ljudi pohvale, uvek mi je ostalo to od mladosti, da mi je to neprijatno, prosto mi nije prijatno da me pohvale. Dobro, to je da nije to osjećaj tog stida. Stida, prosto. Kad se čovjek zacrveni, ono, iskonsko, ono što dete treba da ima, s čime bi trebao, ono, ja mislim se rađa, da se izgubi, kasnije ne izgubi se, ali osjećaj taj stida da to je najprirodnije isto. Ne, ali nas sad da uče u ovom dobu, uče da se okitimo medaljama, da se isprsimo. Prosto... Ali opet ćete vi doći u ovu, koliko god ovo sad, ovo je fascinantno, ovo je bogatstvo, ova vaša prostorija, vi ste na kraju opet sami sa sobom. Sam sa sobom. I možete staneti ispred ogledala sa tim ordenjem, ako ja ne znam, šta znači uopšte sve to? Ako vi sami sa sobom u toj tišini na kojoj smo pričali, ne osetite se delom nečega ono fino, pa ne mora da bude da se taj deo nazove vrhunskim slikarom, velikim ili malim slikarom ili ono, tu se će, deo ste nečega u toj tišini. Ma da, zato i to malo opterećujem intervju tom potrebom da se stalno ogradim od tih velikih ideja, jer one, ne kažem da ih se odričem, ali s druge strane znam koliko je ljudi odvelo na stranputicu samouverenost da su dotakli nešto. Jer to je tako krhko i to tako izmiče, to je tako nesigurno. Ko zrak sunca, ne možete vi njega da uhvatite. Ne možete vi jednom da se zakačite na nešto i kažete, sad. I mi ovde kroz razgovor prepipavamo nešto, ko bude slušao i on će da prepipava, na kraju krajeva on će opet ono, što kaže, lepota je u očima posmatrača, svako će uzeti da. Šta njemu i uvek ljudi kad gledaju nešto oni traže prepoznaje sebe. U tim rečenicama citirali smo ovde milion nekih ljudi. Da, da. Mi prepoznajemo sebe, da? A vi ste isto jedno rekli, to je Borgesova rečenica sve knjige pre da. Mene je napisao Borges i sve posle mene. To nije naše, ne pripada. Gomilu stvari, ne znam kako se zove sa taj termin, kad ne znaš da si ti smislio ili si ga pročito negdje da to iz posljedstva izašlo, ko će ga znati, nije ni bitno se razumeti. Na kraju i kad pokušavamo, treba čovjek i da ima tu svest, ona malo taj ego isto spusti, kad mi pokušavamo da definišemo sebe, to je užasno teško, jer ja sam sastavljen od nebrojenih predaka u meni. Od genetskog materijala nebrojenih predaka. I siguran sam da sam mnoge informacije njihove su u meni. Šta sam tu ja? Da li sam ja ta sveukupnost toga? Ili postoji nešto malo moje, neka iskra koja je moja, pa zajedno s njima činimo mene samo? Mm-hmm. Ja to ne znam. Pa opet se vraćam na ono što ste rekli, možete voditi razvojnik i... Sve. Onda recimo čovjek je sastavljen, neću sad pominjati, znam da je reč o kilogramima nekih bakterija. I mi često kažemo ja sam. A nije bi bilo da kažemo mi smo. Jer čovjek je sistem, složen sistem drugih bića, drugih nekih organizama. Tako da onaj, teško je tu razlučiti nešto da kažem ja sam. Potpuno se slažem. Koje pitanje najčešće postavljate sebi? Pa ne znam, sve zavisi od trenutka. Nemam ja neka velika pitanja,
postavljaju mi se neka dnevna pitanja. Dnevno, se... danas sam zvao u pola 11, to ste pitanje sebi postavili. Ne, zapitanost, najčešće o svetu, odnosima među ljudima, da li povređujemo drugog, kako da proživimo taj život, često i nekim elementarnim stvarima, kako ćemo da trajamo, a u stvari ono suštinsko, ja mislim da se tu čovjek ne pita, nego ja samo žudim da povremeno uđem u to stanje odnosa sa suštinom. Znači, tad ne pitam ništa, tad je samo čutanje i zadovoljstvo što si u tom nekom trenutku. A ovo se čovjek pita masu stvari o svetu, o životu, ali ništa to kod umetnika nije tako posebno što nije kod, pominjali smo ove pekara, ajmo na frizere, ajmo na brodomontere. Svako se tu pita o prijateljstvima, o ljubavima, o... da li je ispravno ovo, nije ispravno ono, kako da se ponesem prema roditelju, kad će moj zemlji kraj doći, kako ću ga dočekati, ima to elementarno, ja uvijek volim, inače u privatnom životu volim, mnogo se smejem i volim šale, i onaj čuveni vic kad jednog ciga pitaju, kažemo doktor, nažalost, svega ti 2,5 mjeseca života ostalo, nemoj to da mi radiš, oček da živi. Pitamo se o tim kako elementarno preživjeti, odhraniti porodicu, dočekati kraj godine, ali onaj, mislim, posle godina bavljenja i umetnošću i toj tišini dok čovjek slika, nema toga što nisam postavio sam sebi. A opet se malo vratim, malo pa se tako pominjao te iz nauke, te teorije razne, te holističke, te kvantnu mehaniku, fraktale, evo sad internet sam koji je organizam, biće za sebe, gdje će se razvijati Homo sapiens, da li će nama biti pridodata ta veštačka inteligencija ili će, kako oni futuristi kažu, ovo trošno telo, naša svest će se preseliti u neke mašine, pa telo neće biti potrebno, kako oni kažu. Zaista zaprepašujuće stvari kad se čovjek onako pita, ali s druge strane ostane mu da se vrati u tu, taj svoj trenutak, odradi to svoje što mora da odradi, a ostalo, što bi rekao Kavafi, ću reći dole onima u Hadu, ako to njima išta znači i za bilo šta potrebuje. Ne znamo zaista šta će trebati onima što dolaze posle nas, mm-hmm. I čega će, zašto će se oni pitati. Kad smo kod Kavafija, kako vi vidite, i to jest da li ste blizu svoje itake, i koliko sad ste pomenuli, već smo prošli dosta i to očigledno da vas je putovanje obogatilo, ali eto da pomognemo i nekome ko sad hrli ka nekakvim ciljevima, opet izmišljenim ili nametnutima, da ono što je meni značajno kod Kavafisa jeste da ako ne uživaš u putu, nećeš sigurno. Apsolutno. I mislim, sad da li sam blizu, ima opet taj stih u toj pesmi i poželi da taj put bude dug. Nema potrebe, bolje da bude duži, bogatit će se čovjek više. Ta je pesma zaista fantastična, znači zaista fantastična. Jednom sam stajao na jednom ostrvu naspram Itake. Čak sam imao i mogućnost da sednem na brod i da pređem na Itaku i nisam teo. Fizički, neka je, bit će vremena za Itaku još. One, tako da, taj pesma zaista govori mnogo. I ja zato volim poeziju, što sve ovo što smo pričali, sve ovo što govorimo, što nekome trebaju tomovi, pesnik često napravi u par stihova, sve je tu. Ima ta njegova pesma, ima jedna fantastična pesma, ne mogu čak i naslov sad setim, ja volim mnogo tog pesnika poljskog Zbignjeva Herberta, gde on zahvaljuje za sve što je dobio u životu. Mm-hmm. I onda u stvari nabraja šta je sve video, šta je putovao, zahvaljuje za glas magarca sa ostrva Kevkira, zahvaljuje što je video ružni grad Manchester i u njemu upoznao dobre ljude. To putovanje, ti susreti, ta radost koju čovjek sebi to priušti, to što smo mi, evo ugovaramo ovaj razgovor mjesecima, vaše strpljenje, i vaše poverenje da ja nisam neki bezobrazan čovjek koji vas otkači i da na kraju dođemo i da se upoznamo i da sedimo.
Pa me ovo podsjetilo, ja sam stavio treške na sto, mene podsjetilo na jedan božanstven susret kakav sam imao svojevremeno s Ljubom Popovićem pokojnim. Bio sam u Francuskoj i na proputovanju sam bio u Parizu. Ljuba je veliki autoritet, veliko ime, ja se divio njemu i sad imao sam telefon i on mi je rekao, u stvari kad budeš u Parizu, javi se da se vidimo. Ja sam ga pozvao, imao sam samo taj jedan jedini dan u Parizu i teo bi računao sam, stižem u dva kod njega, do 4:07, jer 4 taman imam vremena da vidim neke galerije koje sam želeo u jednom delu tamo koji volim da posjetim, da vidim i taman to dovoljno. Poneo sam flašu vina i prvi put došao kod njega. Ulica Val de Grasse, broj 11, divne neke zgrade, zvonim, vidim tu pored Ljuba piše i Alfons Muha. Njegov atelje je nekad bio, dirnut svim tim, uzbuđen, ulazim u njegov atelje, sve belo, čisto, Ljuba sam, slika tu, ne vide se ni knjige, ima ogromnu biblioteku koja je zatvorena belim. Nas dvojica u onom belom, ja sam seo, stajao sam činija sa trešnjama na stolu. Nije me poslužio ničim, te trešnje su bile, mi smo počeli da pričamo o slikarstvu, o životu i u pola devet ili već koliko je bilo, bio je već mrak, mi uopšte nismo palili svetlo, one trešnje smo pojeli i on je samo rekao, izvini, ja sam ti upropastio dan u Parizu. Kao nisi stigao da vidiš Pariz. Kaže, 5 godina nisam pričao ni s kim ovako. Krenuli smo. Prelepo bilo. Svega smo se dotakli, a sad kad bi me pitali, ne bi se setio ničega. Jer to samo lepo osjećanje, da se nismo setili da upalimo svetlo. Opet ono, malo preko da se čovjek zaboravi. Da se zaboravi. Niti on bio više Ljuba, niti ja neki mladi Tucović. Prosto smo dva čovjeka se srela, provela to neko vreme na zemlji, ispričala se. I to su, da nauči čovjek da prepozna i da se raduje takvim stvarima. Sjajno. I sad, dosta, verovatno će i ovo dosta što smo razgovarali ljudima biti apstraktno, ovo su baš neka malo apstraktnije pitanja. Pa tako imamo si otišlo. Tri, pa to, ajde da ne budemo mlaki. Šta za vas znači pojam pravde? Pošto to uvek liči kad čovjek treba da kaže, liči kao nekakav kredo, neka definicija. Sad neki, skoro sam imao izložbu i to još mi traje u Puli, u Istri i morao sam za RTS Mariji Miljević da kaže na kraju nekog razgovora kao nekakvu životnu maksimu. Meni se menjale stalno kako se menjuje život, to bi moralo da budu iste. One nema ni prema maksimama neku obavezu, nekad bude ova, nekad ona. Međutim, stalno se setim iz jednog crtanog filma Duško Duvoško kad kaže živi život i pusti druge da žive. Na oko ništa bitno, ali sadrži toliko toga, jer ona u slobodu koju je Bog dao ne smemo da uzimamo drugim, znači pusti ga da živi, a nauči da živi život, da ne ustaviš taj život u sebi. I ona je sad i pravda, da prosto ne naneseš zlo, da ne uradiš, ali sve je drugo relativno. Vi ste malo pre rekli iz istorijskih aspekata, nekad su neki potezi nepravedni, posle se pokažu da su bili ispravni, ili neka teška pravda je nekad bila, onda se vidi baš da i nije. Jer naša moć suđenja je jako slaba. I ja zaista u ovom intervju bih rekao da kogod bude imao priliku pogleda 10 filmova, 10 dekaloga Krzysztofa Kieślowskog, kratki film o ljubavi, kratki film o ubijanju, na temu 10 Božjih zapovesti. I uopšte kroz sve te filmove on govori o našoj varljivoj moći suđenja, da mi ne možemo da procenimo. I taj čuveni njegov film, kratki film o ubijanju, gde Jacek ubija taksistu, ubija ga tako surovo i tako mučno, da prvi put sam video na filmu, mi na filmu gledamo samo neko puca, neko pada i to je nikom ništa. To je samo predstava smrti. A ovde čini mi se napravio pravu smrt. On ubija taksistu jako teško, jako dugo traje čin ubistva. U vama se takva mržnja rodi prema tom Jaceku, što ubija nevinog taksistu. A onda vi na kraju filma plačete kad vešaju u zatvoru Jaceka, osuđenog na smrt. Znači, tako da i ne znam što je pravda, otko znam. Trudi se čovjek da ne greši, ali... Najbolje bi bilo što kaže Iljin, da svakome pravda bude sopstvena savest i da svako sudi po sopstvenoj savesti. Sad opet možda i previše očekujemo, ali ajde da se uzdamo da će možda to nekad doći do tog stepena čovjeka.
Ono što bih sljedeće htio da vas pitam jeste vaše poimanje herojstva. Šta dolazi znači biti heroj današnjeg, prethodnog, budućeg vremena? Pa dobro, bojim se da ću, i to je klizav tenar, reći nešto što je opšte mesto, ali ljudi se često gnušaju opštih mesta, ali u opštim poslovicama, opštim suma ljudskog iskustva. Znači, nije to nešto, ne mogu ja izmisliti šta je heroj. Znači, to je već definisano kao fenomen. Ono što mi nemamo danas priliku ni da branimo naš narod od ovoga, niti nekog, da izlazimo na viteške dvoboje, ali heroj je onaj ko istraje, ko obrusi sebe, ko sačuva veru, ko pronađe veru, ko na kraju može da kaže ono što kaže apostol Pavle, dobar rat ratovah, veru održah. Kad kažem veru, mislim da to brušenje sebe, da to pretvaranje svog duha, ako je moguće nekakav, ne mora kristal, ali poludragi kamen, negde to čišćenje o nepotrebnog, to da može neko da kaže za nekog mirne duše drugima, e, on je uzor, u bilo čemu. Znači, to je već heroj, već je herojski čin. U vremenu rastočenom, gde nas mami ta razvalina, u stvari svega, gde nema ni principa, ni morala nekog preteranog, ni neke istrajnosti, gde bi svako odmah, sad, instant, sve. Za mene heroj ko izgura neki život, ko uradi nešto u bilo kojoj oblasti, a istraje u tome. Znači, bude uporan. To su meni sve neki, danas recimo, pa nešto mi je blizak pojam herojstvu, patriotizam. Ne mogu ja danas ići u Prvi svjetski rat i ostati negde u kanalu poginuo, ali kad mi dođe gost sa strane, ne smijem da zaboravim da sam Srbin. Ne smijem da zaboravim da to kako on ode od mene, govorimo strancima, on će reći bio sam kod jednog Srbina. Pa dobro, ne smemo da zaboravimo da smo Srbi i kad na košutnjaku krenemo da bacimo smeće, znači to je sve patriotizam. To, sve, to sam i mislio da... To, i sve to herojski čin. Evo baš kad pominjete, ja moram, evo, malo pre ste pominjali o tome da vaše društvo očisti to. Herojski, to je podvig. Danas, zašto kažete vi ono, malo pre podvig biti normalno. Pa ja sam njima rekao baš na jednom treningu, tada kad smo čistili to đubre, da je potrebnije i bitnije podići palo flašu nego palo čoveka. Jer pali čovjek je u većini slučaja imao izbor. A ta bačena flaša, ona nije birala da se naša. Da, i eto i ona da je birala, ona bi vjerojatno uzorao bude reciklirana, se projavi u nekom obliku, da je opet neko iskoristi, a ne da truli negdje na košutnje. Da, odlično, odlično. To je tako, to je upravo to. I to što ljudi ne smiju da zaborave, taj čin na čišćenje, recimo toga, on ima uvek ekvivalent u duhovnom svijetu. Kako god vi čistite tu, vi čistite i u sebi. Znači. I u društvu. Znači, nije samo čišćenje to sad tu. Znači, tako da herojstvo, kažem, tako bi ga definisao, mislim. Ja volim prosto, evo malo pre ste rekli meni lepo, onako kompliment bio kad se pomene moje ime, oni kažu slikar. Ne, upravo se to je herojski čin. Živimo, vi pomenuli ste Prvi svjetski rat, a mi upravo u tom vremenu sad živimo gdje samo grandiozno se nešto računa. Pa ne mora, upravo to, da svaki dan dišeš, odbijaš da odustaneš. Znači, u onog momenta kad ti ne praviš kompromise, kad nećeš linijom manjeg otpora, da se ponižavaš sam sebe, da vređaš sopstvenog onog malog sebe koji ne bi pristao na to, kad ne pristaneš, kad okej, pec ti hleba, ali nemoj da pristaneš na jedan sad, zarad nečega radiš neke gluposti, neke ne toliko moralne stvari. I opet pomenuli smo sad to grandiozne neke stvari, na primjer, se vrati na Njegoša, šta je meni zanimljivo, sad svi tu ono, u Mandušića vuka, svaka je puška ubojita. Meni najzanimljiviji stih jeste kad on uleti Jator i Jarebica i on kaže, utekle su tebi da uteku. Zar nije to najveće moguće herojstvo? Pa onaj kaže, žao mi Fiše potrošiti, pa on kaže, utekle su tebi da uteku, a ne da ih pobiješ. Da, da. Pušti ih, amanati. Da, da, da. To je herojstvo, ono, ne moraš baš ti se. I baš ti mali činovi, a vidljivi su. Ja se sjećam jedne vidljive situacije, jedan moj divan komšija Zoran Bravar.
nešto smo u mom ateljevu drugom radili i ja sam dobio od nekog, ne sjećam se više, neki metalni sto stari. A bravar je ovaj toliko disciplinovan, toliko divan čovjek pre svega, sve što radi, besprekorno radio, taj Zoran. I onda taj sto, koji je jako star, od nekog sam ga ja dobio, mi smo prevrnuli da nešto uradimo. A on gleda u var ispod stola. Tu ne može da priđe ruka, malte ne. On gleda, meni kaže, jao Milane, vidi koliko je ovo bio divan majstor, kako je obrusio ovo. Taj koji je to obrusio, on nije obrusio da bi mi videli. To se ne vidi. On je to zbog sebe obrusio. On je obrusio zato što je takav čovjek. On je morao to da uradi tako kako treba. I to su i podvizi, i herojstvo, i dođe da se to vidi. Svaki naš mali čin koji smo uradili. Sam ja vidio, moj otac je bio mašin bravar. I pravio je tako, sećam se, još uvijek imamo kod kuće od drveta, ono, pa ne znam, vjerojatno brusilicom nekom, pa napravio panju, neku sekiricu, pa to. I meni je to, skoro svi imamo opet kako to se nameće, to vi sad pominjete bravara, pa se ja vraćam na ovo, pa dečak jedan što trenira 10 godina, Veljko, 11 koliko ima, pa je sa svojim roditeljem koji tu trenira sa nama, pa su radili nešto kao ko sme taj može, pa u drvetu, pa naš grb, pa... I isto mi rekao, Stivelj ko opravio, sad namjerno pričam, ovo je bitno da on to radi. I on kao, pa onako sramežio, pa i tata, i deda, i on, što stidiš ovo? Tako ovo mogla bude cepanica. Mogli ste da gurnete pod neki šporet, mogli ste da ga sagorite. Ja ću ovo da stavim ispod svojih ikona. Da. Ti si mu dao vrednost, okej, mi smo zajedno dali da to ultra trkač nešto znači, moglo je da ne znači ništa. Sad to nešto znači, ti si mu dao vrednost, ja ne unosim baš svašta u svoju kuću. Da. A na zid ne stavljam, baš retke stvari stavljam. I on sutra na ono, tim društvenim mrežama, što je lepo, zakači iz radionice sliku svog dede i tate kako zajedno tu nešto radi. A ti si to, ti, ono, ja bih volao to da znam, ali ne umem to da znam. Da, to su tebe. Lijepo, ne treba se toga stiditi. Ti treba budeš heroj taj koji će tome da da, koji će da obrati pažnju na taj var, ali opet zbog sebe, ali eto, taj neko će primetiti, taj neko se obradao da ima neko ko isto vodi računa o tome. Tako je, tako. To je sve lijepo, ono, sad ne moramo svi da budemo, ne znam, nija nešto što će biti grandiozno. Da. Već sam vam previše vremena oduzeo. I jako sam zahvalan tome, volio bih da damo još, to je zadate, koliko je moguće na to pitanje koje svi postavljaju i koje sve muči, jeste šta je sreća? I šta je za vas poimanje sreće? Kako to bi mogli, ne da definišete, ali koliko toliko da opišete? No, znate šta, pošto još ranu i tako nisam stigao, ja zaista na ta velika pitanja uopšte ne znam odgovor. Znači, samo znam jedno, da ni sreća, ni bilo šta, to nisu jednom za svakda osvojive stvari. Sreća nas poseti u nekom trenutku. Mi je osetimo, ona opet izmakne. Jedan mudri stari Kinez, znam da kad ga je nekakav vladar zamolio da mu napiše nešto što će stajati na ulazu u njegov dvor, on je napisao onu staru, u stvari mudrost, da sin se hranjuje oca, otac da sahranjuje dedu i ovaj se povredio jer je vidio sebe tu. A u stvari tek je kasnije shvatio da mu je rekao najveću mudrost te redne smrti, da je to ta neka harmonija. Onaj, kažem, kad izuzmemo te velike događaje života, bližnjih, znači sreća je nešto što nas poseti u nekom trenutku, mi ne znamo zašto nama bude lepo, idemo dalje, živimo nekad onako prazno, nekad opet se desi nešto lepo. Ja često doživim sreću, recimo, vozeći kola i neko me propusti da uđem. Ili ja nekog propustim ujutru, a on mi još mahne rukom. Nikad se nismo vidjeli i nećemo se vidjeti. Tako me oblije sreća u tom trenutku, u toj radosti što smo se pozdravili na taj lepi način. Jedan drugom nešto učinili. Znači, sreća ima razne forme. Da je neko generalno srećan, video sam mnogo bogatih ljudi da nisu srećni, video sam mnogo siromašnih da su srećni, niti će siromaštvo obezbediti sreću, niti će bogatstvo obezbediti sreću. Jednostavno, sreća je nešto kao i sloboda, kao i ljubav, to je nešto za što se uvek boriš. Ne može da se osvoji i kaže, sad sam uradio. Znači, ima ljudi koji su savladali, imaju te milione. Bio sam skoro na Brionima i onda sam gledao
istoriju, malo slušao istoriju tog čoveka, Austrijanca, koji je te Brione zasuo zemljom, oslobodio malarije, napravio nešto, zaista slika raja. I tu je njegov grob na jednom fantastičnom mjestu, spomenik stvari njemu. I onda čujem da je njegov potomak 30. godina se ubio na tom istom ostrvu. Bogat, imajući ostrva, i ubio se u trenutku pada i besmisla. Znači, ne, ništa ne može da obezbedi. I na kraju samim tim što mi tamo na drugu stranu ne možemo prenesemo ništa. Srećemo to da prepoznajemo te trenutne male impulse. I da se radujemo tom malom, lepom, što nam je dano. Pa ljudi mešaju, ljudi tragaju ono što sreća nije da gladan postane sit. Jer u tom trenutku kada on zadovolji glad, on neće biti srećan. Evo elementarno sve što kažete. Mi često kažemo zdravlje je važno. Ali to kažemo kao frazu, jer smo zdravi. I kažemo kao često potpuno praznu frazu. Ako nam nije neko bolestan i da nemamo direktno, da smo ugroženi mi, to je saista fraza. I nama ta treba i auto, i ovo, i ono. A svi kao ponavljamo tu frazu. Samo kad nas zaboli zub, da počnemo s time, mi znamo težinu te fraze. I da je zdravlje važno i koliko je to važno i koliko si srećan. Ali onaj, zaista to je lepo i pravedno je na ovom svetu sa koliko malim stvarima čovjek može biti srećan. Nekad je srećan s malim stvarima što je mudar, a nekad što je nateran da bude srećan s malim stvarima. Milane, eto, mi vama želimo da i dalje prenosite, mislim da ne pretrpavate ovaj svet svojim slikama, jer isto poput tih pisaca pomažete nam da razumemo sebe i svet oko sebe. Možda to nije veliko za ceo svet, ali nek je i za jednog čovjeka dovoljno. Da mi trčimo zajedno. Eto. Da mi trčimo zajedno svaku svoju trku i to je to. I to je divan naziv ultra trkač. Iako je strana reč, ali ultra trkač. Svi još želim da budu ono što rade ti ultra trkači. To je ono da ne budeš mlad. Sve, da to ti je da trčiš, trči. Da, to ti radiš ovo ili ono, ali budi ultra, trudi se. Ne, moraš da budeš i najveći i najbolji, ali makar nek ima te to poliva da budeš ultra. Hvala vam. E, hvala vam.